razlike, ali mislite da je lako uprostiti najbližima? Pa mislim da jeste. Mislim da jeste i da treba da se oprosti. Pogotovo evo kad, sad kad su ovi praznici, mislim da treba da se oprosti. Tako da eto, to je neko moje mišljenje. Da li praštam prevaru? Nisam bio u toj situaciji, ali verovatno zavisi od osoba. Ne, to se ne može oprostiti. Ne, ne, iz razloga zato što ja ne varam, zato i ne bih mogao da oprostim tako nešto. Ja ne. Ne, nikako. Ne. Poštovani gledalci, dobar dan. Na početku smo još jednog izdanja emisije Posle ručka. Moje ime je Milena Ivošević i moj kolega Đorđe Kotina. Bićemo domaćini ove današnje emisije. A tema je da li opraštati prevaru. Ali pre toga da objasnimo da li oprostiti prevaru ili ne, prvo ćemo da predstavimo goste, je li tako, Đorđe? Tako je. Dobar Koji su dan. Naši današnji dobar gosti? Dobar dan i od mene. Dobrodošli naši dragi gledalci i kao što volim da kažem još draže gledateljke. Nadam se da ćete uživati u našem programu i da ćemo nešto naučiti svi iz ovog razgovora, iz ovih razgovora koje ćemo voditi. Ja imam zadovoljstvo predstavim prvog gospodina Borisa Teodosijevića, psihologa. Dobrodošli, gospodin Boris. Bolje vas našao. Zatim imamo Ljubicu Marković. E sad, da li je vas da prevarim kao predstavim kao novinara ili kao novinarku? Pa, meni je potpuno sve jedno. Može kao novinar. Do. Gospođa Ljubica Marković, novinar. Zatim imamo gospođu Hariju Ramadani iz Udruženja žrtva nasilja. Dobrodošli, hvala Dobro što ste tu. Hvala. I na kraju imamo gospođu Milicu Mitrović, advokata. Dobrodošli, Dobro Milice. Bolje vas našli. Nadam se da ćete uživati u ovim našim razgovorima. Idemo dalje. Biće nam zadovoljstvo. Tako je, ćemo krenuti od Milice. Već kad je predstavio i Plavuša, je da krenemo od Plavuše jednom, je li tako? A se vi Plavuše volite? Pa držimo se da, nekako, se. Držimo dobro, se. Dobro. To je sekta. Ovo je sekta Plavuša. Da ne preteruj. Milice, ja volim Plavuša. Da li treba preći preko prevare ili ipak ne? I da li, imala si verovatno situacije kao advokat i iskustvo, koliko je nekad prevara bila razlog za razvod? Pa, smatram da su prevare jako često razlog za prestanak nekakvih veza, zajednica života, braka, ali ne mislim i da su samo one. Mislim da je i ono što proistekne iz prevare. Dakle, to su ona stanja koja ljudi prouzrokuju na nivou veze ili na nivou kuće zato što su se emotivno involvirali u neke druge odnose koji vuku svoje posljedice, tako da... Dakle, nije samo prevara kao akt prevare, već mislim da su negde stanja, manifestacije ponašanja, promene u ponašanjima, nešto što stvara druge posljedice i stvara u stvari jednu situaciju koja kod određenih ljudi postaje nepodnošljiva ili teško podnošljiva ili za neke apsolutno stvari preko koje ne prelaze jer imaju... takav stav o tome, smatraju da preko toga ne treba preći. Ljudi su različiti, pa u tom smislu spram svojih karaktera i okolnosti donose odluke o tome da li oprostiti ili ne oprostiti. Šta vi mislite? Da li oprostiti ili ne oprostiti? Pa, dakle, ja mislim ne oprostiti, ali to je nešto moje. Vrlo radikalno. Vrlo radikalno. Pa, ja smatram da je jedino ispravno, ali, dakle, to sam ja. Ali to ako se uopšte, desi onako... To uopšte ne znači da je to savjet za drugi. Dakle, to je samo savjet za mene. Šta kažete vi, gospođo Ramadani? Moje iskustvo, lično iskustvo i iskustvo mojih korisnika u udruženju, one su bile neke koje su stalno opraštale i čekale nešto bolje da se desi i kao ajde prestaće, međutim nikad nije prestao. On je prelazio... Govorimo o prevarama ili o nasilju? O prevarama. O prevarama. Znači, zato počinje i nasilje posle toga. Znači... Počinje, da. Počinje i nasilje posle toga. Čim je tu prevara i ako ga pita nešto, obično žena ne smije ni da pita zašto ga je prevarila, zašto je on nju prevario. Ne daj Bože da ona njega prevari. Tek je onda problem, onda počinje i nasilje i batina. A što je to veći problem onda ako ona njega prevari? Pa to, evo, muški deo će da nam objasni zašto je to problem. Ja se pitam zašto je problem. Ako već je on sebi dao za pravo da prevari ženu, zašto ne bi mogla i ona da nađe eto, sekundu nekog zadovoljstva ili da joj neko da lepu reč ili neki kompliment. Da ne kažemo prevaru. Znači ona ne smije da dobije ni kompliment nekad. Imate li vi iz vašeg udruženja neke slučajeve
da ne malo ispričate to, naravno, bez navođenja imena. Da, da, naravno da imam. Imam ovako. Znači, prvo je on uvek bio jedan ženskaros koji je stalno bio van kuće odsutan i živeo je uvek kobajagi u inostranstvu da radi, da šalje. U stvari, oženjen je, a kao momak živi. Jeste. U stvari imao je paralelnu vezu. Međutim, to se naravno saznalo. Kad se saznalo, bilo je povuci, potegni, ili ćeš da živiš sa mnom ili ćeš da živiš sa njom. I onda kad je ona počela isto malo da se doteruje, sređuje, on je počeo da uskraćuje deci novac, što to nije u redu. Znači, nemaju deca nikakve veze sa njima, je li tako? On ima svoj život, ona ima svoj život, ali obaveze prema deci ne smeju da prestanu, ni sa jedne strane. Uvek deca plate. Da. Ali onda on je tu našao nju da kažnjava na taj način što nije hteo više da daje za decu. Čak i sudski, kad je ona dobila da on plaća alimentaciju, nije hteo. E, onda u sudu, kad je bilo je, ona je sad kurva, tako moram da se izrazim, izvinite. Ali, slobodno. A on je pošten čovek. Znači, a pritom ne krene od toga da je on sve to izazvao. Znači, i razvod, i rasturanje porodice. Kako se završio taj slučaj? Pa završio se razvodom, naravno. On je ostao sa tom tamo, a ona je i dalje majici, a ona je i dalje sama, vidite. Jer daje sad alimentaciju? Ne, ne daje alimentaciju. I opet kažem, tu su deca kriva, jer ona je navodno... Ona je izazvala razvod braka, mogla da ćuti i da prihvati taj život. Ali ona nije htjela. Znači, nije mogla. To je u redu. Ja lično mislim da nekad možemo da prihvatimo prevaru, da oprostimo, ali ja recimo sam uvek za da se prvi šamar nikad ne oprosti. Ne oprašta se ni prevara, ni šamar. Zašto? Zato što ako vas je prevario u ljubavi, prevarit će vas i... Evo, ja sad pričam iz mog iskustva, moj život, zato što je on mene stalno lagao, varao i kad sam ukapirala da on... A zašto? Ali ja sam posle tek ukapirala da nije on samo mene varao i lagao. On je varao i roditelje svoje i lagao. On je prevario i svoje roditelje, prepisao je sve na sebi, manje ne znajući. Otac to nije znao, ni, znači, našao je rupu. Drugim rečima, on nije samo seksualni prevarant, on je uopšte prevarant. Da, to kažem. Znači, nije samo čim je u nečemu prevarant, on je verovatno i u ostalim. Nisam siguran da bi mogla se složiti. Ajde, ne znam, ja bih volala da... Gospodice Milena. Pa, ako pričamo... fizičkoj prevari, slažem se da ne treba da oprosti. Ja sam lični primjer koji nije mogao. A ako pitamo se da li je možda prevarant u svakom obliku, ako i fizički vara, mislim da je tako. Jer ako se vi usudite da prevarite nekoga fizički, usudit ćete se da ga prevarite na mnoge druge načine pre samog čina fizičke prevare. Smatram da je prevarant u svakom obliku onda. Ljubice, kad pređemo preko jedne prevare, da li ono što je Harija pričala da se dešava još iznova i iznova prevara? Pa smatram... Da li se preljubnik menja kad prevarimo? Kad mu oprostimo? Ne. Moje lično mišljenje je da se takva osoba nikada neće promeniti. Ali vi ste izabrali takvu osobu? Jesam i posle prvog mog saznanja prevare, iako je on negirao, ja sam se pokupila sa decom i otišla. Jeste ga pitali zašto vas je prevario? Ne, ja sam htjela da znam objašnjenje, to jest ne objašnjenje, nego razlog. Vi izgledate lepo, ne mislim. Za mene nije bio problem nikakav, da se razumemo ni dan danas, da se neko zaljubi u toku braka. Ljubav dođe, prođe i to je, nažalost, prolazna stvar. Može biti, ja ne moram značiti. To uopšte nije problem. Problem je kada vi nemate posle nekog određenog broja godina hrabrosti da se suočite sa partnerom, i da mu sve to saopštite kao čovek i da mu kažete ok, ja više ne osjećam ništa prema tebi, našao sam neku drugu osobu i jednostavno želim da prekinemo, hajde da ostanemo ljudi. U većini slučajeva ono što ja lično znam iz svog nekog iskustva, što privatnog, što poslovnog, dolazi do okretanja situacije. Prevareni se stavlja u ulogu žrtve dok... prevarana osoba postaje agresor, da kažem. Prevarance stvara... Jeste, upravo to. I mislim da je to jako veliki problem. Jer mislite da je to pravilo? Ja bih rekao da ipak nije. Pa ne, nije, naravno. Smatram da ne treba da svaki brak, ako smo se dovoljno voljeli da ustupimo u taj brak,
treba da ispoštujemo to neko prošlo vreme i da ostanemo ljudi do kraja, da se lepo razvedemo, kao što smo svi sastali, jel tako? Pogotovo ako postoje, postoje deca u braku. A da li ste, recimo, vi mogli da iz razloga dece i zajednice oprostite tu prevaru i da nastavite da živite kao drugi, drugarica, brat i sestra, šta god? Pa ne. Iskreno rečeno, ne. Ja sam tip osobe koji smatra da jedno napuklo staklo nikada ne može da se popravi i večito će... Ima sad neki tehnika, popravljaju. Večito će biti prisutno to, taj crv sumnje koji mi nikada neće dati mira i ja prosto sam osoba koja ne mogu to. Ne, niste me razumeli. Završili ste s njim kao vašim muškarcem, ali on je otac vašeg deteta, vaše dece, otac porodice, on možda izdržava, možda ne izdržava, on je taj koji bi trebalo da se brine o vama i o deci. Znači, vi ćete da ga ostavite, odnosno da tražite razvod, bez obzira što bi, recimo, mogli da živite zajedno, ali ne kao muž i žena, nego kao eto, partneri životni. Pa, smatram da treba zbog dece ostati prijatelj. Sad, između odnos partner, to je već nešto drugo, zavisnosti kako se završio i kako je tekao taj brak. Ali smatram da zbog dece treba nekako gurnuti u stranu taj neki tu neku ljutnju, bes, razočarenja, šta god, da to deca što manje osete i da prosto oni nisu krivi zato što se nas dvoje ili neko dvoje nisu u braku slagali zato što je došlo do tog samog raskida. Imamo jedno uključenje. Prvo, dobar dan. Ko nam se javlja? Dobar dan, ja se javljam. Neću da kažem odakle, ali imam pitanje. Izvolite. Pitanje kako muževi da varaju žene kad su sve žene poštene. S kime varaju, kako se oni snalaze? Zanimljivo pitanje. Da. Zanimljivo. Borise, hoćete odgovoriti na ovo pitanje? Odgovorit ću i na ovo pitanje, ali bez želje da se suprotstavljam damama, ipak moram da dam potpuno suprotno mišljenje. Samo se vi suprotstavite. To je normalno, svako ima svoje mišljenje. Da se svakom suprotstavi. Gle, nije pojenta u samom suprotstavljanju, nego u razmjeni mišljenja u argumentaciji, naravno. Ukoliko posmatramo iz ugla pravničkih odnosa, iz ugla zaštite žrtava nasilja, da, ja u potpunosti razumijem stav njihov i da u tom slučaju nema načina da se oprosti, zato što je došlo do nekih poremećaja, da li su izazvale neke pravne odnose, ali, ili pak nasiljem, o tome pogotovo da ne govorimo, ali ne zaboravimo, nije suživot samo obligacioni odnos. Dakle, nije brak samo obligacioni odnos. To je i emotivni doživljaj druge osobe i to je onaj suživot kada gajimo porodicu. To su i sve druge stvari koje nisu isključivo forma braka. E sada, pitanje je osnovno da li možemo oprostiti ili ne. Moj odgovor je apsolutno da. Dakle, nikako ne da ne možemo, nikako nego, apsolutno da, znači čak ne ono kao možemo, ne možemo, moramo, ne moramo, ne, apsolutno da možemo oprostiti. Zato što nekada imamo mnogo veće i više vrijednosti nego to što je neko bio slab u datom trenutku. To je jedan odgovor, ali ću se vratiti na to. Drugi odgovor, apsolutno se ne mogu složiti, nažalost koristim ovaj pojam, apsolutno, ali u ovom slučaju moram, ne mogu se složiti sa time da neko ko je izvršio preljubu, dakle, tu vrstu prevare, na jedno ga možemo i moramo posmatrati kao apsolutnu varalicu koju će prevariti na sve ostale načine, koji će posegnuti za ko zna kakvim stvarima, koji će izvršiti nasilje, koji će prevariti u nekim pravnim odnosima, koji će prevariti u bilo kakvim drugim odnosima. Ne, to jednostavno nije tako. I evo za naše drage gledalce jedna mala tajna velikih majstora kuhinje, je Stevo Karapandža, ako se neko sjeća toga. Kako ne? Kao što je i gospođa, apsolutno, i kao što je i gospođa pitala, a s kim to muškarci varaju ako su sve žene čedne? Dakle, dragi naši gledalci, vjerovatno, svi mi smo nekada bili prevareni. Ali većina ljudi to ne zna. I gle čuda, bili prevareni jednom, tri puta, 10 puta, ne govorim da to treba raditi, ne govorim da treba raditi, niti opravdavam te ljude. Ali gle čuda, brakovi su nastavljali, bili savršeni, dobri, odličan odgoj djece, čak i dobar odnos bračnim drugovima, odlično slaganje, život do kraja, do penzije i 70 godina u braku i umru zajedno u ljubavi. U ljubavi, a bivajući prevareni tu i tamo. Naravno, ne govorimo o nasilju nikako, znači tu nema oprosta. Prvi šamar odmah. Niste me čuli u početku kad sam rekla, žene su praštale.
i zbog dece ostajale u braku i davale drugu šansu, ali on jednostavno uvek je gledao... Kada posegne za nekim stvarima koje su apsolutno nedolične i koje ne možemo, niko od nas ne može oprostiti... Mislim zato da se da druga šansa. Da, apsolutno, dati drugu šansu, jer mi možemo... Mi kažemo, ne, ljudi se ne mijenjaju, ona floskula, vuk dlaku mijenja, ali čud, ne... To jednostavno nije tačno. Ljudi se svakodnevno mijenjaju. Svi naši gledalci, kada pogledaju ovu emisiju, oni su drugačiji nego prije ove emisije. Čim čuju nešto novo, automatski su drugačiji. Koliko god malo za jotu, što se kaže, ali su drugačiji. Čovjek se mijenja konstantno u toku života i može i tekako i da se pokaje i da shvati, recimo muškarac, da shvati da je mnogo veća vrijednost unutar porodice nego što ste govorili o mladoj ljubavnici, ne znam šta, da je mnogo veća vrijednost tamo i da kaže oprosti mi ženo, neću više nikada, ali da zaista to misli, da zaista to misli. Dakle, i tekako se može promijeniti jer kažu da, mnogo mi je važnije da imam osobu koja me poštuje, koja me voli i koju ja mogu da poštujem, volim i zarad naše djece i zarad toj porodice jer znam šta je vrijedno života. E kada ćemo saznati vrijednost života? Pa da li zaista možemo očekivati da će svaki muškarac u svojim 20-ima znati vrijednost života? Ne, naravno da neće i tada je sklon prevarama. Ali će shvatiti možda u 30-im, 40-ima. Sad ćemo pogledati jedan prilog. Da li smo stignuli da treba preći preko prevare, pa se onda vraćamo u studio pa da prokomentarišemo prilog. Evo, u ovom prilogu otvorili smo dosta pitanja, ali pre nego što porazgovaramo sa gostima da uključimo nekog gledalca. Prvo, dobar dan, ko nam se javlja? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovako, neću da se predstavljam ko sam, samo sam hteo jedno pitanje, ovako vidim da je u vezi prevare. Nije baš vezano za prevaru, ali imamo tako neki problem, živeo sam kod supruge, kod njenih. Imamo problem u vezi deteta, da uopšte nemam, ne daje mi dete, navodno da ja vršim nasilje nad njom. U većini slučajeva prijave, dva puta prijavljuvan za nasilje u porodici i dan danas uvek imam problem za viđanje tog deteta. Pa eto, hteo sam da pitam ako može neki savjet. Šta, kako i da li je to dobro i da li je to u redu sa... bivše supruge da ne daje dete, da brani dete i tako to. Veliki pozdrav. Hvala. Hvala na uključenju. Milica, evo, čuli smo. Da, dakle, gospodin svoje prava koje se odnose dakle, na ta roditeljska prava i održavanje odnosa sa sopstvenom decom u ovakvoj situaciji može i mora ostvariti sudskim putem. Dakle, potrebno je podnese tužbu nadležnom sudu i da traži uređenje modela viđanja sa sopstvenom decom. Dakle, što se tiče tih okolnosti koje je spomenuo, da su postojale prijave za nasilje u porodici, dakle, naravno da tužilaštvo, pretpostavljam da nešto radi po tom pitanju. Činjenica da je podneta krivična prijava ne znači da je se krivično delo nužno i desilo. Prema tome, zbog toga postoji, dakle, tužilaštvo u prvom koraku da preispita okolnosti i da se, dakle, utvrdi da li je nešto što je bilo u osnovu sumnje, došlo do nivoa opravdane sumnje, da li je za optuženje, nije za optuženje i tako dalje. Ali suština priče jeste u tome, dakle, da će svoje pravo na održavanje ličnih odnosa sa sopstvenom decom, ukoliko nije lišen već roditeljskog prava, moći da ostvari, dakle, u jednom parničnom postupku kojim će, svaki put je to jedna tužna priča i nikad to nije dobro završeno. Pa ja se slažem u potpunosti, ali vi, ukoliko imate ljude koji imaju značajno narušene odnose, roditelje, oni ne mogu da naprave dogovor o tome kako će vidjeti decu, kako će plaćati izdržavanje i tako dalje. Zbog toga je neophodno da se u to sud umeša. Mnogo slučajeva ima takvih gde su bilo majke, bilo očevi zabranjivali deci da viđaju drugog roditelja pod pretnjom, pod ovim, pod onih deca, a posebno kad su mala, su to slušala. I u nekom trenutku kad bi deca porasla do nekih 18, 19, 20 godina, onda bi oni potražili tog drugog roditelja. Ja takvih bar jedno 7 znam. Ali bi vas pitao, gospodine Borise, ova gospođa, što smo videli malo pre u ovom prilogu, izgovor je nešto što meni nejasno. Šta je to? Šta je to psihička prevara? Ona je pretpostavljam mislila na emotivnu prevaru, ne na psihičku prevaru. Tako nešto ne postoji. Emotivna prevara u smislu ako je supružnik se zaljubio u neku mladu damu, tako nešto, onda u tom slučaju se osjeti naravno emotivna prevara. Ali on je pre toga, ako ja to dobro pratim, on se prvo s tom mladom ili drugom ženom
seksualno spojio, pa se onda zaljubio. Fizička prevara, je li tako? To ide u paketu. Ne, ne mora možno da ide u paketu, uopšte, čak uopšte to najčešće i nije u paketu. No, ja bih se svakako osvrnio na taj prilog i morao bih se u potpunosti ne složiti. Žao mi je, ne znam šta je u ovoj emisiji, svaki put se nešto ne slažem, ali tako je ispalo. Naime, pa mi vas zato i zovemo što se ne slažete. Ali gledajte, kategorički sam protivan tome da neko kaže jednom me prevario, odmah pružimo ruku, završimo posao. Pa čekajte malo, čemu onda služe bračni savjetnici, čemu onda služe psiholozi, psihoterapeuti? Mi svi možemo da zatvorimo vrata i ne kažemo ne, čim dođe do bilo kakvih razmirnica, ajmo svi svako svoje, kupimo kofere i idemo kući. Boris, ona je pomenula da ta prevara, ukoliko pređemo preko prevare, ukoliko dođe do svađe, naravno, u svakoj vezi, braku, dolazi ponovo do svađe. Koristit će se ta prevara opet kao neki motiv? Gledajte, da li će se nešto koristiti ili neće, tu dolazi do toga, hajmo da uradimo pomirenje. Na kraju krajeva, ako i pravimo... Da li se stvarno prelazi preko te prevare? I ako pređemo, da li stvarno prelazimo preko prevare? Imamo jedan stav sljedeći, i moj lični stav. Da li se istinski može nešto oprostiti, dakle imati pravi osjećaj da ne, sve je u redu, ja ti u potpunosti opraštam, ili je pak to jedna vrsta kompromisa gdje kažemo sumnja postoji, kao što ste vi rekli, sumnja uvijek postoji, ali biram da ostajem u tom odnosu zbog viših vrijednosti. Zbog viših vrijednosti, šta god da su. Na kraju krajeva i u pravničkim obligacijama i odnosima prvo pokušamo da pomirimo stranke, je li tako? Da vidimo da li može doći do pomirenja, a ne ajmo odmah na sud. Dakle, nemojmo tako doživljavati, meni nije jasno, ali ovdje smo čuli samo ženska mišljenja. I iz moje prakse žene su sklonije tome da emotivnije reaguju i da kažu ne, apsolutno, tu više nema ničega, dok su muškarci sklonije tome da malo racionalnije da kažu gle, daj da vidimo šta može. Da, pogriješio sam ili pogriješila si. Ne mora uvijek biti muška. Na kraju krajeva potpuno jednako. Vi ste imali smaljetka i muška mišljenja, gdje su muškarci bili apsolutno kategorični, da se neki da nisu nikada prevareni. Naravno, to je iz muškog ega koji kaže ne, apsolutno, ja ne mogu dozvoliti da neko povredi mene kao muškarca, to neću da dozvoliti. A samo da se razumijemo oko jedne stvari. Ja mogu nešto da oprostim čoveku, ali to ne znači nužno da ću da ostanem tu. Dakle, ja mogu da oprostim nešto, ali to što sam oprostila ne znači da želim tu da ostanem. Naravno. A zašto ne? Zato što smatram da uopšte ne možemo stavljati, napraviti dve fioke i jedna je za apsolutno ostati i druga je za apsolutno otići. Ne, ali postoji kompromis. Svako treba da premeri svoje okolnosti. Znate, ako je za vas ta činjenica prevare, kako god, jednom, dva puta, malo pre ste rekli, znate, neki brakovi su opstali. Pa ono što ne znamo nije se ni desilo. Verovatno je, pa dakle, ono što ne znamo nije se desilo. Kako ja mogu da znam da mene moj muž vara ako ne znam to? I kako mogu to da mu zamerim ako nemam indiciju o tome? Dakle, to je i možemo da opstanemo u braku, jel da? Ali ako znam, ako imam manifestacije te prevare, ako imam čudna ponašanja, ako kuća trpi, onda je problem. Gospođo Milice, tu smo došli da li kuća trpi, upravo. Onda je stvar u tome, dakle, malo ima i principa. Vi smatram da morate uzeti u obzir i to da neko me možda bitniji princip po kome živi. I ja nikada ne bih... Od sreće. Ali je upitno i da li je, izvinite, ja ne znam i da li je to sreća. Dakle, da li je to sreća ako vi ne možete do kraja da oprostite? A zahteva se da budete srećni i da ostanete. Ne zahteva se. Pa ne zahteva se. Poželjno je da budemo srećni. Poželjno je, ali vi ne možete. I kako onda? Dakle, onda treba nositi taj krst da ste odgovorni zato što niste mogli da oprostite, jer niste ostali. Previše je to kompleksno da bi se opravili dve fioke. Ja se izvinjam, vrlo zanimljivo, sad se moram složiti da ljudi danas vrlo često radi stvari iz principa, ali ono s čime se ne mogu složiti jeste da su današnji principi pravilniji ili ti ispravniji nego možda negdašnji principi prije nekoliko decenija ili stotina godina ili milenijuma unazad. Naime, čini mi se, iz mog ličnog ugla, nije to samo moj lični ugao, ali neka bude tako, da smo mi danas svi generalno kao društvo, kao civilizacija, suviše pod navodnicima, osjetljivi. I suviše olako puštamo stvari, suviše olako odreagujemo, suviše olako prekidamo, čini nam se nešto ne sviđa, gotovo kraj, nema više veze, nema braka, nema ničega. Odustajemo veoma lako, niko se ne trudi, niko ne pokušava da uradi bilo kakav kompromis, niko ne razgovara, niko ne pokušava da razriješi razmirice. A ne zaboravimo, nekada imali smo, znači,
bukvalno milenijuma unazad, imali smo ugovorene brakove. I niko imamo ne može sad, reći, imamo i sada, na duše ređe, niko ne može reći da ni jedan od tih brakova nije funkcionisalo. Funkcionisalo su i tekako dobro. Da li je bivalo prevara? I tu, naravno, da je bivalo. Ne možemo biti naivni. A da li imate primjer sad iz modernog života da je neko prevario, a nećemo reći da je samo muškarac, da je žena prevarila, da. Jedno je od njih prešlo preko te prevare i da je bilo posle... Kako ne, imam takvih slučajeva mnogo kada razgovaram. Kako ne, imam takvih slučajeva mnogo kada razgovaram sa klijentima. Vrlo često su upravo to bračne razmirice i takve stvari. Kako ne, ljudi se pomire i izuzetno dobro žive i jave mi se posle godinu dana, posle pet godina, kažu sjajno, sve je dobro prošlo, pomirili smo se, napravili smo nešto od našeg života, jer zbog čega i dolazi do prevara, nekome nešto nedostaje. A šta nedostaje? Muškarcima, šta ženama? Ne, to je potpuno jednako i jednima i drugima. Nekome nedostaje više emocija, nekome nedostaje više fizičkog, više seksa ili drugačijeg seksa, nekome nedostaje neko razumijevanje, podrška i bezbroj drugih stvari, zaista mnogo je toga, široki dijapazon. Ali ako nema komunikacije među ljudima, ako nema razgovor, oni ne znaju šta im nedostaje, zbog toga to potraže na drugoj strani, to vam možda dobiju ili ne dobiju, potpuno je svejedno, ali kada ih stavimo u jednu prostoriju, kada sa njima razgovaramo i kada otvorimo sve karte i kada se oni zaista otvore, kada budu iskreni jedni prema drugima, onda shvate i onda, znate što se desi? Pa zašto mi to nisi rekla? Ili zašto mi to nisi rekao? Pa ne, zato što niste razgovarali. I na kraju kada počnu istinski da komuniciraju, sve postaje, ne možemo reći savršeno, naravno, uvijek dolazi kasnije do nekih svađa i koješta, ali to bude skladan brak. Ja se izvinjam što sam prekinula. Ljubice, htjela sam se nadovežem, da, moramo se osvrnuti na neka prošla vremena kada je razvod braka i kada je žena bila u mnogo nezavidnijem položaju nego danas. Razvod braka je bio, da kažem, sramota. Žene nisu smele toliko da pokažu svoje osjećanja, potrebe i slično. A sa druge strane, muškarci, iako su varali, naučeni su od svojih roditelja ili deka, baka, nebitno, šta su prave vrijednosti u porodici. A to je da porodica ne trpi, deca ne trpe, žena ne trpe. E, danas se to mnogo izmenilo. Čim se muškarac ili žena zaljube u drugog nekog partnera, tu bukvalno sve puca. Ceo svijet se ruši, jer oni ne vide ništa sem te treće osobe. Zapostavljaju decu, zapostavljaju suprugu, zapostavljaju dom i tu već kreću prvi problemi kada suprug ili supruga počnu da primećuju razlike. E onda dolazi do nekomunikacije ili do obrnutih uloga kada jedan prebacuje odgovornost na drugog, a ne želi niko da sagleda istinski problem. Zašto je došlo do toga? Zato danas, a s druge strane, žene su danas dosta nezavisnije, rade, imaju svoj glas, možemo se negde čuti. I samim tim su i, da kažem, jače i dolazi do više tih prekida brakova. Yes. Nego što je to ranije bilo. Ja ne mogu da se složim sa tim. Dakle, tvrdim i smatram da su žene ravnopravne kao što i jesu i moraju biti. I dakle, da to uopšte ne treba da bude nikakav razlog koji danas dodatno navodimo. Dakle, žena je potpuno jednako muškarac. Na papiru. Ne. Ja bih rekao na papiru. Ravnopravnost je suštinska. Dakle, zbog toga, da se vratim na početak, ja sam advokat. I ne želim da budem advokatica. Dakle, ja sam advokat zato što je moja ravnopravnost suštinska i ne treba joj forma. Dakle, suština jeste u tome da mi svi moramo poći od svojih karaktera i od toga šta mi hoćemo, možemo, želimo ili smatramo potrebnim. I prema tome donositi neke odluke. Ja uopšte ne mislim da mi treba nužno da osudimo nekog ko nije ostao ili da osudimo nekog ko je ostao. Samo je bitno da mi sami sebi priznamo šta mi to možemo, u čemu možemo da ostanemo ili u čemu ne možemo da ostanemo. I samo niko ne pominje kraj ljubavi. Dakle, jel može da se desi situacija da prestanemo da se volimo? Naravno. Jel to legitiman i nek su se desile prevare? Jel moramo da ostajemo zajedno samo zbog toga što eto to bi možda valjalo iz nekih viših razloga? Pre nego što se pozabavimo tom temom koja je onako vrlo složena, imamo jedan prilog koji ćemo zajedno pogledati, a on se zove Zašto žene varaju? E pa zašto žene varaju? Čuli smo ovaj prilog Zašto žene varaju, Hajrija? Ja hoću da se nadovežem u ovome svemu. Znači, stvarno imamo dosta žena kod nas u udruženju preko
200 članica, one su bile spremne zbog deca i da oproste i da sede u kući i da nađu neki sporazum, ali nisu dobili od druge strane ni podršku, ni izvini, ni hoću da podržavam porodicu. Znači, kažem, zašto je onda sramota ako žena prevari? Ili ako se dotera, ili ako se osamostali, pa vidi ona. Ali zašto to uradi žena? Ali žena to uradi ako je on gura eto od sebe. Ovdje smo čuli nedostatak pažnje. Da, i nedostatak pažnje. Znači, naše žene su stvarno jake u udruženju i dosta su dugo trpele i čekale strpljivo i onda kad više ne može ili kad više u svakoj kući ima požara. Gospođo advokat, zašto žene varaju? Ja ne dobih odgovor još uvijek, ani naši gledalci. Zašto? Da li ima neko odgovor? Zašto žene varaju? Ja mislim da žene varaju. Ovo je tema sad zašto žene varaju. Zašto žene varaju? Ja mislim da ljudi varaju jedni druge. Zašto muškarci varaju? Dakle, jedni druge. Ljudi varaju jedni druge iz potpuno istih razloga. I mislim da se danas se dosta vara. Koji su to razlozi? Zato što, eto, tako smo u mogućnosti. To je postao trend. Pa dobro, to nije razlog za prevaru, ali je tako. Evo, ljubica kaže da je to postalo trend. Ja to ne. Pa dobro. Pa vi, Đorđe, možete da se ne složite, ali ja vama kažem da to tako danas izgleda. Da je osnovni razlog zašto žene varaju želja za osvetom. Šta vi kažete? Ne. Da je osnovni razlog, sigurno nije osnovni razlog. Toga ima, naravno, ali definitivno nije osnovni razlog. Razlog su ili nedostaci, ili slabosti. Lične slabosti kao ličnosti. Dakle, mi podlegnemo, vidimo nešto lijepo, nešto mlado, nešto podatno. Nažalost, moram i ovakav izraz da koristim. Naravno, to se dešava. Odemo na more negdje i ljudi su danas vrlo... nije baš adekvatan izraz, slobodni, jer sloboda podrazumijeva nešto drugo, ovo je malo drugačije. Ali podašni. Vrlo lako to rade, vrlo olako prelaze preko toga. A mi smo, svi smo, mi pomalo slabi. I onda kada nam se tako nešto lako daje, onda vrlo često ljudi to iskoriste. Ne svi, ali se to dešava. Dakle, je li to zato što smo tako u mogućnosti? Zato što smo u mogućnosti, upravo to, dobro ste rekli. Da, upravo tako. Dakle, ili smo slabi, ili nam nešto nedostaje. Da li je u pitanju emocije, da li je u pitanju pažnje, da li je u pitanju poštovanje, da li je u pitanju seks, da li je u pitanju bezbroj drugih stvari koje mogu da utiču na to da neko to potraži na drugoj strani. Koja bi bila odlučujuća stvar u tome što ste nabrali? Seks. Ja se moram složiti sa Borisom i mislim da podjednako i muškarci i žene varaju, s tim da ono što sam ja mogla videti do sada, da žena uglavnom vara kada se osjeti zapostavljena. I kao supruga, i kao majka, i kao žena. Bukvalno skrajnuta onako. Kao ženka, hoćete kažeti. Može tako da se kaže, da. A s druge strane, mislim da je naš sistem vrednosti poprilično izopačen u zadnjih decenija, da se na društvenim mrežama dosta toga plasira što ide nekako u kontrasmjeru od onoga kako bi trebali da vaspitavamo nove generacije. Promiskuitet je jako zastupljen. Sve ono što je nekada bilo loše i sramota danas se prikazuje kao neki trend, da je to must have ili slično. Sve ono što je normalno danas se ni podišta. Pa pođimo samo, ja imam decu školskog uzrasta, da su je, ne znam, to je uvek bilo, ali sada je to izraženije. Da se, ne znam, devojčice dolaze golih stomaka, iscepane, to nekada ipak nije moglo, to je vaspitno-obrazovna ustanova. E, odatle krećemo i onda roditelji im dopuštaju to. I samim tim spektar slobode im se mnogo širi. I onda dolazimo da probijamo svaki put granicu, hajde da probam ovo, aha, to mi je prošlo, super, hajde da probam još malo dalje, onda tu više nema povratka. Granicu slobode ili granicu dobrog ukusa? Svega. Imamo jedno uključenje. Prvo, dobar dan. Ko nam se javlja? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite u programu. Milorad Simonović, grad Novi Beograd. Ja ću ovako. Različita mišljenja su dokaz da više ljudi razmišlja. Moje lično mišljenje je da ako jedan od bračnih partnera ne izvršava ili nije u mogućnosti da izvršava redovno svoje bračne obaveze, sasvim je prirodno da se onaj drugi bračni par snađe, pogotovo ako sretne neku odgovarajuću ženu, odnosno muša. To je moje mišljenje ovako. Hvala vam na mišljenju. Ima neki koji se slažu s vašim mišljenjem, a ima neki koji su protiv.
a da nastavimo mi razgovor. Boris, vi se slažete sa ovim mišljenjem ili ipak možda ne? Vrlo moram oprezno ovdje reagovati, jer ako bi se tek tako ad hoc složio sa ovim, onda bih opravdao sve prevare, jer čim imamo malo potrebu za nečim, ajde malo da sa strane nešto potrebu. Boris, dalje muškarcima fizički izgled važniji nego ženama? Da li je fizički izgled važniji nego ženama? Jeste iz najprostijog razloga. Đorđe je upravo malo prije iskoristio jedan fantastičan pojam koji ljude vrlo često uvredi, a to je pojam ženka. Ženka, svi smo mi mužjaci ženke u rodu sisara, kako god okrenemo, i mi imamo neke prirodne nagone. Prirodni nagon muškarca je nagon za prokreaciju. Kako muškarac može da sa bilo koliko sigurnosti zna da je ženka sposobna za prokreaciju, da je zdrava, tako što je lijepa, što joj ništa ne fali, što je dovoljno mlada, ima široke kukove i tako dalje. Dakle, sve ono što je u nama uvreženo, što mi čak ni ne razmišljamo o tome, to je posvjesni impuls da tražimo mlađe i ljepše. I sad mi mnogi mogu zamjeriti, ja kada to govorim na mojim predavanjima... Samo da pojasnimo, zarad produženja vrste. Zarad produženja vrste, naravno. Dakle, to je nešto što je prosto uvreženo od DNK u svakog ljudskog bića, tu nema nikakve dileme. I onda kad ljudi kažu, ali ne, ali mi smo ljudi, mi nismo životinje, nikakva razlika ne postoji. Mi prosto imamo nešto što nosimo sa našim nasljeđem rođenja i to protiv toga se ne možemo boriti. Ali mi možemo odabrati da kažemo, ne, bez obzira što ja sam u braku 30 godina i imam suprugu koja više nije toliko mlada i zgodna jer nema 20, ali ću ipak odoliti onoj djevojčici od 20 koja mi se lako daje. Da, ali inače, to je jedno pitanje koje bi ja vama rado postavio. Zašto se muškarci... žene sa mlađim ženama. Krajnje jednostavno, opet je u pitanju ista ta prokreacija. Dakle, tada smo sigurni da će ona moći da rodi, nama nije problem, mi možemo da začnemo dijete i sa 60, 70, 80 godina, ali vrlo dobro znamo da je vrhunac rađanja žene do 26, 27, možda 28, sve preko toga, svaka naredna godina postaje problematična. Da, naravno, medicina napreduje, da, naravno, danas se to može i nakon 40. godine, ali ne zaboravimo, naša posvijest je ostala ista kao što je bila prije ko znam koliko stotina hiljada godina i danas je ista. I kad kažemo, aha, vidimo djevojčurka od 18, 20, 25, znamo da ona može roditi, dok, oprostite, sve dame od 45 godina, dakle, ne zamiramo mi vama, vi ste lijepe na svoj način, mi vas volimo, ali znamo da ako ćemo da osnujemo porodicu i ako treba neko da rodi, teško je to ostvariti sa gospođom koja ima 50 godina. Izvinite, Boris, vi nama sad zaista pričate o tome kako jedan gospodin od 60 godina ženi ženu od 25 i da je njegov prvi motiv činjenica da će moći... Ne, nismo to rekli, ni Đorđe i ja nismo to rekli. Ne baš tako, bukvalno. Nismo to rekli. To je tako zvučalo. Ako je tako zvučalo, odmah ćemo da objasnimo. Dakle, kada o tome govorimo, govorimo o opštem nagonu da se traga za mlađim osobama. Kad kažemo mlađim, muškarac može da ima i 28, pa da traži djevojku 24, a ne ženu zrelim godinama od 45. Dakle, to nema veze sa time da mi isključivo tražimo, pošto smo muškarci, pa smo završili svoju karijeru, svoj život, imamo troje djece koji imaju svoju djecu, ali mi imamo dovoljno novca, pa ću da uzem klinku od 18 godina. Nije o tome uopšte stvar, mada će i to da urade svakako, nego je stvar u tome da... A zašto će to da urade? Radi zabave. Dakle, stvar... Da, ne, ništa nije sporno, ali stvar je u tome da generalno kada svaki mladi čovjek, ne svaki, pošto ima i različitih fetiša, ali kada generalno mladi čovjek bira sebi suprugu koja će biti majka njegove djece, u najvećem broju slučajeva gleda da to bude mlađa osoba koja može to da iznese i zdravstveno i na kraju krajeva i sa živcima, jer treba se boriti sa dvoje, troje djece. To je lakše uraditi u mladosti nego kasnije. I na kraju da budemo sigurni da će ona da preživi ta rađanja. Mi danas možemo da kažemo, gledaj, ali rađanje danas nije problem. Mogu da vas pitam nešto? Vi stvarno mislite da je jedan muškarac kada ulazi u fazu zaljubljivanja. Dobro. Dakle, sviđa mu se žena, vidi, razgovara s njom, ona mu se dopada, kreću tu neke emocije, da on uzme zaista kao prve parametre sve te parametre. Ne, taj muškarac koji se zaljubljen, on ne uzme nikakve parametre jer on je dovoljno zaluđen da on ne razmišlja ni o čemu, svjesno. Gle,
svjesno. Ali njegova posvijest je uslovljena... Ali ona kasnije dolazi. Ne, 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 ne možemo složiti. Ne dolazi kasnije, dolazi odmah. Dakle, to je nešto čime smo mi rođeni kao muškarci i vi kao žene. Vi tražite nešto drugo, vi tražite osobu koja može šta. Zašto je ženama, odmah da razjasnim ovu stvar, zašto je ženama, kažu, žene traže novac? Boris, imamo uključenje, pa ćete nastaviti. Dobar dan, ko nam se javlja? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ne znam moje ime. Samo mislim da su žene danas mnogo bezobrazne. I zašto pored svog muža traži drugoga? Jer prvo ruka sebe, pa decu, pa muža. Ja... Hvala baš nisam čuo ovo. Nisam baš u potpunosti razumio što je gospođa rekla, no nema veze. Žene dakle, su bezobrazne, imaju muževa, traže drugog. To sad sam rekao. Aha, to da. Pa dobro, gle, imaju muževa, traže drugog. Možda taj muž ne zadovoljava potrebe žene i upravo sam ovo želio sada kažem. Šta je poenta imati muža? Jer svaka žena danas može da rodi sama. Je li tako? Može. Može, ali. Ima jedno veliko ali, a to ali je onaj odgovor na pitanje zašto žene traže bogate muškarce. Ne traže zato da bi one nosile neke tašnice ili ne znam ja šta, nego i to posvjesno uslovljeno svake ženke homo sapiensa. Traži vrhunski autoritet. Ne samo autoritet, ne traži ona autoritet, ona traži stabilnost, ona traži osobu koja će moći šta? Da obezbijedi njenom potomstvu, zato što ona to smatra mnogo više kao njeno potomstvo, a ne njegovo, da obezbijedi njenom potomstvu hranu na stolu, krov nad glavom, sigurnost od predatora. Zato je potreban stabilan, jak muškarac koji može da ulovi antilopu nekada, glava. Koji može da zaradi danas. E, zato se traže... Jedan sa najvećim rogovima. Zašto mladi muškarci? Čekaj, a zašto onda mladi muškarci jure starije žene? Autoritet. Mlađi muškarci jure starije žene, zato što vrlo često jure svoje majke u tim starijim ženama, zato što imaju... I takvu vrstu, nije to samo fetiš, nego to je prosto osjećanje. Dug različitih odnosa u porodici, kako su oni odrastali, kako su bili vaspitani, i tako dalje, sve je dugačka priča, da ne ulazimo u to, ali zašto ne, mi imamo apsolutno širok dijapazon sviđanja i dopadljivosti, mi možemo da nam se dopada ako ješta, imamo i razne sulude stvari tipa vođenje ljubavi sa svojim automobilom, recimo, da, imamo takvih slučajeva, da, itekako imamo takvih slučajeva. Dakle, mi ne možemo zanemariti da je ljudski rod i ljudski um jedna vrlo široka oblast u kojoj možemo sve što zamisliti možemo tamo postoji, ali takve slučajeve ne možemo uzmati kao pravilo. Pravilo je muški rod traži zdrave ženke da bi mogle da rađaju, žene traže zdrave, sposobne mužijake da bi mogli da obezbijede. I to je prosto fakat život. Zato bori se mlađe devojke traže stariji muškarci. Kako ne, naravno, upravo zbog toga jer su stariji muškarci već ostvareni muškarci, ostvareni ljudi koji znaju valjda šta je vrijedno života, valjda znaju, u današnje vrijeme ko to zna. I zbog toga što su oni već rade, oni su već sposobni, oni već zarađuju, oni već mogu... A onaj momčić, klinac njenog godišta, on je mali, šta je on za nju? Moj muž je bio 15 godina stariji od mene, nije bio tako. Izgovorili ste da žene traže bogate muškarce. Pre svega... Ne bogate zbog novca, nego ovo što ste rekli, sposobne da obezbijede. Ja moram da se ne složim. Dakle, bogatstvo, šta znači bogat muškarac? Krajnje jednostavno. Dakle, muškarci koji mogu da obezbijede. Dakle, ja ne znam da li mi živimo na istoj planeti. Dakle, nisu muškarci ti koji obezbeđuju egzistenciju kuće. Dakle, nisu muškarci ti koji drže stabilnost kuće. Čini mi se da me niste razumili. Govorimo o onom prirodnom nagonu i prirodnoj posvjesnoj reakciji ljudskog bića ili ti ženke ljudskog bića koja se ne može promijeniti nikakvim društvenim okolnostima, nikakvim primatom žene, nikakvim poslovima, nikakvim platama, nikada za nikada dok postoji ljudska vrsta homo sapiens, to se promijeniti neće. Mi možemo da napravimo drugačije društvene korelacije, pa da kažemo žene su danas sposobnije, one zarađuju, one mogu same da održavaju porodicu i tako dalje. Da, ali to je društveni konsenzus, to nije priroda. Ne mislim da je neprirodno da žene zarađuju, nemojte me opet pogrešno shvatiti, nego govorimo o prirodnim nagonima ljudskog bića. Prirodni nagon ljudskog bića žene jeste da ima stabilnog, jakog muškarca koji može da obezbedi, muškarca da ima mladu, zdravu ženu koja može da rađa. I to je to. Gospođo Hajrija, vidim da se baš ne slažete sa... Ja se nisam usrećila, zato što
Moj muž je 15 godina stariji od mene, ali toliko je slab da sam morala sve da radim. Znači, i da zarađujem, i da donosim, i bio je toliko, mislim, prodala sam stan na Novom Beogradu, uložila. Tako da to ne znam, ima žena koja rade i koje imaju. I veća mi je sigurnost kad ja radim, kad ja imam, jer njegovo je njegovo. Mi smo promenljiva stvar, znači, i zato kažem, devojke, žene, radite, imajte svoje, nemojte da gledate da li on ima i da li je on bogat. Znači, to je to totalno, totalno pogrešno i ne postoji to nešto što je urođeno u nama da mi jurimo za nekim. Nije ni moja majka jurila, moj otac i majka su bili jako siromašni, sa 18 godina su rodili 7 dece pa su napravili stan i kuću i sve živo i napravili i 9 unučića i 12 pravunuka, a ništa nisu imali. On je odrastao bez oca, ona isto tako. Znači, krenuli su sami da prave nešto na livadu. Gospođo Harija, što ste se vi udali za tog vašeg muža? Pa iz ljubavi. A da, ima neki psiholog, Zoran Milivojević, nimi se, koji kaže da je to najgori razlog za brak. Jeste. Za sklapanje braka. Jest, ali ja mislim da ipak ne bi priznao nijedan drugi razlog. Šta kažete vi, gospodine? Malo mi je nezgodno da samo ja pričam ovdje, više dame bi trebali više da pričaju, ali ajde da odgovorim na to pitanje. Kratko na ovo pitanje. Da, kako da ljubav može biti, da ljubav može biti razlog i ljubav je u današnje vrijeme najčešći razlog u današnje vrijeme, ponavljam, nekada nije bilo tako. Ali ukoliko smo mi dovoljno razumni da pored te ljubavi vidimo i kvalitete, odnosno mane te osobe, pa da možemo da obučemo, naravno, kada smo zaljubljeni, ne možemo. Kada volimo, to je drugačija emocija i drugačije osjećanje, drugačije sve. Dakle, kaže neko da zaljubljeni ljudi nisu baš sami svoji. Ne, apsolutno nisu, apsolutno ne vide ništa. Apsolutno, to nije sporno. Kad si zaljubljen. Dakle, nije uopšte, gledajte, možda se ovo sve pogrešno shvata. Dakle, mi kada govorimo o društvenim normama, o tome kako civilizacija danas živi, o nekim društvenim konsenzusima, o navikama i tako dalje, da, što se dešava, sve te mijenja. Koliko društvene mreže su uticale da se poveća broj prevara? Naravno da jesu, zato što su mladi ljudi, ne samo mladi, naravno svi, vidjeli primjere sa strane. Vidjeli su da se to može. Vidjeli su, ne znam koga već prate, ne znam, one Kardashijane ili ne znam ja koga već, i vide da se može sve, šta god im pade na pamet. Dakle, vide možda sređene slike, možda nekih devojaka ili drugo. Devojke vide... A gledajte, sređene slike, nema nama potrebe, bar u Srbiji sređene slike, izađemo na ulicu i vidimo najljepše ljude na planeti Zemlji. Dakle, to nije problem. Najljepše žene na planeti. Na kraju krajeva sve, ne. Ovdje su generalno svi ljudi. I kako onda zanemarimo sve ono što imamo kući zarad tog jedne sekunde ili... Ma no, to smo već rekli koje su pobude za prevaru, ali ukoliko ljudi nisu zreli, ukoliko nisu dovoljno odrasli, a odraslost ne znači imati broj godina, to ništa ne znači. Ljudi imaju 50 godina i nisu odrasli. Dakle, ako nisu odrasli, ako nisu podigli svoju svijest na određeni nivo, oni će posegnuti za takvim stvarima i oni će shvatiti šta zapravo gube. Svaki naš postupak u životu ima cijenu. Sve i jedan postupak. Svaki dobar, svaki loš postupak ima cijenu. Ostanak u porodici ima cijenu. Prevara svoje supruge ili muža ima cijenu. Sve ima cijenu. Kao i smo cijenu spremni da otplatimo. To treba da odgovori svaki pojedinac. Imamo sada jedan prilog pa ćemo prokomentarisati u studiju o njemu. Evo, pogledali smo prilog. Harija, koji su prvi znaci da nas je neko prevario? Koji su prvi znaci, rekli ste da vas je muž tako prevario, da je lagao, koji su prvi znaci da ste vi posumnjali na to? Pa uopšte nije kući, znači ne dođe ni na vreme kući, ne donosi kući što treba, ne pokazuje interesovanje ni prema njegovim roditeljima, ni prema detetu, ajde, žena nije bitna. Jesu to prvi znaci ili su to posljednji znaci? Pa, to već spremamo se za raskid, za razvod. Koji su prvi znaci? Prvi. Pa prvi su ti. Ne, znači, i vi uočite tad. Znači, to su prvi znaci koje vi uočite? Da. Ja sam to tad vidjela da uopšte... Ali dotle, ja pretpostavljam, on već imao neku vezu. Neke... Kako da ne. Kako da ne. Pa to je već u velikom... Ono, kad je početak veze, to se ne primeti toliko. Ali kad već to ulazi u dublju vezu, to se toliko primeti. Jer nema šanse čovjek da funkcioniše na dve strane. To je veza vašeg muža koja je trajala neko vreme, je li tako? Da. A šta biste, recimo, vi uradili ako bi vas muž prevario jednokratno, brzinski i vratio se? Pa to nismo osetili, to nismo primetili, to jednokratno. Da li bi mu oprostili to, kad bi slučajno saznali? Pa to sam... Kako da... Tražila bi dokaze. Da. Da na nesumnjiv način utvrdi da se to zaista i desilo. Da. Pa dobro, dokazi ne mogu da se nađu, ali u svakom slučaju, da vam kažem,
ja krećem, upoređujem sad oca i majku i moj život. Znači, moj otac je bio jedan šmeker koji je imao je tako lagan posao gde je imao prilike da bude sa mnogo uticajnim ženama i lepim ženama. Znači, tad u to vreme, kad sam ja bila mala, on je uvodio telefone u stanove, a tad su imali samo doktorke, advokati i te telefone nismo svi mogli da imamo. Ja mislim da je on najviše na svetu volao moju majku. Ali mislim da, pošto je bio lep čovek, da je sigurno i on imao neku prevaru. Ali nikad nije ostavio moju majku i nikad nije odbacio moju majku. I uvek je moja majka bila kraljica. On je znao kući da dođe subotom i nedeljom. Njegova žena ne može da kuva. On kuva kući, on sprema kuću. On ide na pijac. Ali njemu to nije bilo. Iako je bio muževana, iako je bio muškačina, gde se pojavi, autoritet je bio. Znači, kod mene u školi kad se pojavi, pa to je bilo ono, čudite rama da dolazi. Mislim, ono, autoritet gde god se pojavi. Ali je znao da ceni svoju decu i svoju ženu. Ali znam, uvek je zvala neka doktorka, treba mi te jedna ova. Znači, izgleda da je bilo bolje... Mnogo često se njoj kvario telefon. Da je bolje biti neko ko uvodi telefone nego biti vodoinstalater. Znate, iz onih filmova, kako se to tamo završava. Uvek je imao i dobro da pojedi. Gospođo Marković, kako se nositi sa emocionalnim bolom? Vi ste tu imali taj doživljaj i osjećaj. Pa iskreno rečeno, onako kako sam ja to... Ima neki recept. Pa, znate šta, recept ne postoji. Svi smo mi individualni, svi preživljavamo i proživljavamo na neki sebi svojstven način. Ono kako sam se ja borila, pa ja sam u prvi mah nisam saznala da me je prevario. Ja sam samo, na primer, imam jaku intuiciju. Prosto sam naslućivala, osjećala. Nisam imala ni neke pretarano jasne znake, same prevare, ali prosto ženi se to nešto javi. Kažu da je tako. U jednom trenutku ja sam blefirala, bukvalno, i gde se on sam odao. E tu je počela da se otvara knjiga gde sam ja išla dalje i dalje i dalje dok nisam saznala kompletnu istinu. Ali pre kompletne te istrage, da kažem, suprug je tražio razvod. Onako, bum, tras, ko grom iz vedra neba. To je za mene u tom trenutku, kada nisam ni bila zaposlena, niti sam imala, da kažem, svoj dinar, bio veliki stres. Prvo, 11 godina braka, dvoje dece. Izmakne vam se tlo pod nogama. Kako ste preživjeli to? Pa prvo sam uletala u onu fazu, to će verovatno psihologi da razume, kad je bila depresija. Niti sam mogla da jedem, ni da pijem, ni bukvalno desetak dana, 10 kilograma manje. E onda se u meni projavio bunt. I malo po malo krenula sam da izlazim iz kuće, da odem kod sebi najbližih ljudi. E sad, ono što je meni najviše pomoglo je u stvari razgovor sa dve ženske osobe koje nisu patetisale. Nisu stajale na moju stranu ocrnjujući bivšeg supruga, jer ipak smo mi, da kažem, donekle voleli se. I to je osoba, koliko god da sam bila povređena, i dalje sam ga volela. Mislim da je iskan razgovor i donošenje istine na videlo, koliko god da ona boli prevarenu osobu, jako pomaže da na jedan zdrav način prebolimo to. Nije bilo lako definitivno. Tu su velike unutrašnje borbe između onoga kada naiđe bes, ljutnja, razočarenje, kao ja ću ovo, ja ću ono, i onda onaj zdrav razum kada se javi, polako, nemoj... Ima neko ko će da vidi sve to. Ja jako verujem u Boga i smatram da će svaki naš neki korak biti ili kažnjen ili nagrađen. Tako da i smatram da je jako bitno da žena radi ili muškarac, nebitno, kako bi to neko vrijeme slobodno, umjesto da potroše na velika razmišljenja. Da radite? Pošto to je ipak dosta... Težak udarac bio. Pa ne, nisam u tom. Ja kažem, nisam bila u tom trenutku zaposlena, ali sam ubrzo nakon toga uspela da dođem do posla. Hvala Bogu, zahvaljujući, da kažem, jednoj ženi kojoj stvarno mogu da se zahvalim, koja mi je pružila u tom trenutku šansu. I onda sam uplovila u neki svet, potpuno nesigurna, ali opet spremna da se borim, da idem dalje radi svoje dece.
Počela sam da učim nove stvari, da se susrećem sa novim ljudima i onda mic po mic vi počinjete polako da vam se sležu te emocije i da na jedan mnogo racionalniji način razmišljate i počinje polako da nestaje taj bes i ljutnja. Ja u stvari nisam bila nikada ljuta zbog same prevare. Kako da to objasnim? Prosto nisam bila nikada ni ljubomorna. Ja sam bila povređena isključivo kao čovek. Tolike godine, dvoje dece i niz, iako sam ja, kažem, iako sam intuitivna, osjećala i pitala čak u jednom trenutku da li možda postoji neka druga osoba za koja ti se više dopada, a ako postoji, hajde kao ljudi da se razvedemo. Samo sekund, da li je to pravo pitanje bilo? Da, jeste, definitivno, zato što uvijek govorim jednu stvar. Nije problem završiti brak i vezu. Apsolutno to nije problem. Prost, prestane ljubav, prestane interes. Nije da nije, ne govorimo u smislu da li je grijeh ili nije grijeh. U tom smislu. Ne da nije problem lično doživljaj toga, naravno da jeste. Nego u smislu da li se brakovi mogu rastavljati. Da, naravno da mogu, zašto ne. Ali je problem završiti ih nedolično. Šta to znači nedolično? Bez ikakvog objašnjenja, bez ikakvog razloga, bez toga da se kaže nekome, gledaj, ja sam našao nešto što je bolje ili nešto ti mi nešto ne daješ, daj da popričamo, šta god, kako god. Dakle, u svakom slučaju, hajde da razgovaramo pa da vidimo da li možemo da rešimo. Zato sam je pitao da li je bilo pravo pitanje. Jeste, jeste. Hajde da razgovaramo da vidimo kakav problem imamo. Svako pitanje je pravo pitanje ukoliko ima razgovor, ukoliko ima komunikacija. Ovaj prethodni predlog je bio odličan. Mislim, to je koleginica koja je apsolutno sve rekla kako treba, to je to. Ali vi ste prije pitali malo prije koji su to znaci prevare, ima ih nekoliko ti prvobitni početni znaci, pa evo da gledalci malo pogledaju šta im se dešava u okolini. Naime, evo nekoliko znakova. Recimo, dolazi ona ili on, nebitno je, dolazi kući i umjesto da dođe vama da se poljubi, ide pravac u kupatilo da se istušira. Ili odmah stavlja veš u veš mašinu. Ili vi dolazite, on na kauču ili ona kuckaju poruke i vi nailazite, čuje vas i odmah se telefon sklanja. Primjer radi, dakle, mnoštvo je takvih stvari ili prosto su promijenjene navike. Vidite da se čovjek drugačije ponaša. Ili pak na jednom ostaje duže na poslu, a nikada nije ostajao duže na poslu. O čemu se sad tu radi? Dakle, neke promjene su se desile. I onda, naravno, treba postaviti pitanje, ej, ženo, mužu, što se dešava? Daj da razgovaramo. Da li ima neki problem? Da li ima nešto što ja činim loše pa da te goni u nešto drugo. Na kraju krajeva ima i još jedna faza, a to je faza sumnje, kada ljudi sumnje u sebe. E, to je ona, mislim, prva faza prva bila faza, kod mene. Tako je, što sam ja to uradila, pa je njega otjeralo, da li sam ja bila loša na ovaj ili onaj način. Naravno, uvijek kažem ljudima, gledajte, polako, proći će to, samo vodite računa, nemojte slučajno da posegnete za najgore rješenje, ono konačno rješenje, poslije čega nema nazad. Sve ostalo se može. A to najgore rješenje, bar kako mi gledamo, je ubistvo. Mi imamo jedan prilog, koji je čuveni slučaj, vrlo poznat širom bivše Jugoslavije, ubistvo u Gradačcu. E sad, imamo tekstove, slike i tako dalje. Gospođice Milice, ovo je nekakav stvarno strašan način da se iskaže ljubomora, ako je samo ljubomora. Ja sam shvatio iz ovoga što smo gledali, mi smo gledali malo pre vas, da je taj čovjek bio ljubomoran na prošlost svoje žene i sumnjao je da je ona bila u vezi s nekim njegovim šefom neke bande, nekog ganga i tako dalje. I on je ubio ženu, sve je to snimao, to su bile njihove dve devojčice, i ubio je još dvojicu ljudi. I sad, šta je tu taj okidač kod tog čoveka? Ja imam o tome svoje mišljenje, da ću reći na kraju moje mišljenje kad budemo završili taj razgovor. On je, mislim, ubijen ili se ubio, dugo niko nije hteo da ga sahrani. Završi samoubistvo, je li tako? Na kraju, ako dobro pamtim. Zašto je on to uradio? Zašto je on to uradio? Da bismo mogli na pravi način da govorimo o tome zašto je on to uradio, morali bismo da znamo nešto o njemu ili o njegovom medicinskom kartonu ili o njegovom sveukupnom životu, pošto to definitivno jeste neki izuzetak od nekog opšteg pravila ponašanja kada su te ljubomore u pitanju. Ovo je zaista previše radikalno, previše pogrešno, previše bolesno. Čovjek je snimao ubistvo. Previše bolesno.
A što se tiče tih snimanja društvenih mreža i tako dalje, i to je, evo, psiholog će vjerojatno bolje reći o tome zašto je... Znate, možda je on imao tu svoju sumnju da ga ona vara, da pošto je prevara je uvek javna na izvestan način, možda je on smatrao da ta neka kazna koju on treba da sprovede također treba da bude javna, ako me razumete, dakle snimljena i javno objavljena, ali sve to naravno nije zdravo. Ljubomora na nešto što se dešavalo 10-15 godina pre. Pa različiti tako ljudi... Tako smo mi informacije dobili. Tako je, ali to je uvek onako malo teško komentarisati jer ne znamo ništa. Možda čovjek imao neke dijagnoze o kojima mi ne znamo ništa. Možda je imao specifične životne okolnosti. Sigurno imao. Njegov... Šta je, kakav je taj čovjek? Gle, ne znam... Šta je njegov problem bio? Veoma je važno napomenuti da ne znamo detalje njegovog života i da ne znamo šta je zapravo on prošao. Pa evo ja mogu neke pretpostavke. Ali možemo pretpostaviti iz ovoga što je urađeno. Ja ću da pretpostavim, neka vi ćete postaviti komentarište. Čovjek je bio sileđija, bilder i, kako sam shvatio, gangster. I kako izgledao, on je bio na steroidima. Ti steroidi promene mozak, a i ukinu seksualnu želju. Da li je on imao taj problem što nije imao seksualnu želju, pa ne zna šta će sa ženom i tako da. Svi koji su na steroidima imaju taj problem. Nasredno da li postoji taj problem zbog steroida ili ne, ali pitanje se odmah postavlja zašto ljudi uopšte to koriste. Zašto ljudi koriste steroide, pumpaju se, zašto ljudi snimaju sebe? Gledajte, snima sebe dok vrši ubistvo. Zbog čega ljudi toliko, sad spomenuli smo te mreže i ranije, zbog čega imaju potrebu za tim silnim lajkovima, dokazivanjima, zapravo time traže potvrdu sebe. To je osoba, ja mogu samo da pretpostavim, osoba koja je imala manjak samopouzdanja, gledajući sebe u ogledalo kako je narastao, kako su mišići veliki, to mu je davalo dozu samopouzdanja. To je osoba koja je imala manjak samosvijesti, znanja ko je, šta je, šta želi, kuda ide u životu i tako dalje. To je osoba koja je bila nesigurna u sopstvene postupke, da li će mu ta žena izmaći ili neće, jer on nije dovoljno sposoban iz bilo kog razloga, da li ima manjak seksualne želje, manjak čega god, libida, manjak samopouzdanja, manjak nebitno je čega. I onda, i naravno tu projavi i sujeta i ego, i onda poseže za takvim stvarima, jer dokazati sebe, za Boga imaće, zavisite kako to bolesno samo zvuči, imaće neke pratioci koji gledaju neko ubistvo online. I imao je, naravno, i on je znao da će se to desiti. Naravno. I njemu je čak i to dalo jedan podstrek, ili ono što, kako se moderno kaže, boost, ne volim te strane izraze, dakle, podstrek da to radi još više. I da je imao mogućnosti, to bi se vjerojatno i nastavilo, srećom, nije imao mogućnosti. I ja uvijek za takve imam jednu ružnu izreku koju ću sad da kažem, bez obzira koliko je ružna. Za sve takve muževe koji ubijaju žene uglavnom ili obrnuto, kažem sljedeću stvar. Ajde malo obrnite redosled. Ajde prvo ubijte sebe, pa onda pokušajte da ubijete ono drugo. Dakle, ovo vrlo ružno zvuči, ali prema njima nemam nikakvo opravdanje, nemam nikakav izgovor, nemam nikakvo razumijevanje prema ljudima koji posegnu za takvim stvarima. Time opet ne govorim da je svako ubistvo neopravdano, ima ubistva koja su opravdana i ovo sad čudno zvuči ljudima kako ubistvo može biti opravdano. Ubistva u ratu nisu, ubistva u ratu nisu ubistva. Ubistva kada država ubija prestupnika nisu ubistva, dakle, iako je faktički jeste ubistvo, ali su opravdana. Vrlo često, da, mi nemamo više smrtnu kaznu, ali Boga mi ponekada, evo, vas ću pogledati možda i kod vas u vašoj praksi, da se čovjek upita da li bi trebalo vratiti smrtnu kaznu. Da. I da li bi trebalo vratiti? Ne bi trebalo vratiti smrtnu kaznu. A gospođa advokat kaže ne. I kako ste rekli, bori se to kada država ubija, to je opravdano. Nisam sigurna da, dajte da malo to raščlanimo. Ali u drugoj emisiji, pošto nam to nije tema, gospođo Milice. Pa dobro, ne, nego je rečeno, pa ne znam šta znači. Mislim, kada se izvršava smrtna kazna nad nekim koji je zlostavljač, ubica, manijak ili šta. Ako ste na to mislili, smrtne kazne više nema u našem zakonodavstvu, tako da im smatram da ne treba da bude. Doživotna robija treba da bude i da pati koliko god treba, to je najveća kazna. Dosta ima tih nasilnika koji sami sebe ubiju na kraju jer znaju šta ih čeka ako odu u zatvor. I Bogu hvala, imaju ljudi koji su tamo u zatvoru pa znaju šta su porodične vrednosti i te kako bude kažen. Pogotovo ti pedofili i deco ubice, to oni trebaju biti kažen. Ovo se radilo o čoveku koji je sve to organizovao, jer žena je mnogo puta tražila pomoć
Znači, i ona je bila izdata od strane institucije gde se ona nalazi. Znači, on je radio za tu instituciju, to bez daljnjeg. Nije tačno da je imao ljubavnicu u toj instituciji, jer opet je žena kriva i opet ženu tu stavljaju. Znači, nije imao nikakvu ljubavnicu, nego je on bio na neki način spoljni saradnik policije, da je policija sve to... Dožnik? Da. Cinkaroš? Da, to. I zato je on i došao do žene, iako je žena bila na sigurnom, a pritom nije institucija ni država zaštitila, a tako nažalost... Pa, nije imamo... to jedini slučaj. Da, nije to. Uglavnom država to ne radi. Ne uradi. Kao što znate, kod nas ima isto 27 žena ubijeno prošle godine, 28, tako da je to mnogo veliki broj, jer, kažem vam, nisu samo žene ubijene. I jedna je previše. Znači, nama su očevi u zatvoru, znači, 28 mora, očeva su nam u zatvoru, šta je sa decom, ko radi sa tom decom, ta deca će da ožene našu decu. Tako da to nije uopšte samo problem, da kažemo, institucije. Mi kao pojedinci svi trebamo da se uključimo i da se borimo protiv nasilja, jer to će biti mnogo veliki broj, kao što je dr. Jovan Marić kod nas bio jako dugo član. Divni gospodin Marić. Jovan Marić, on je rekao da do 2050. mi ćemo naći lek za svaku bolest. Srce će biti i u frižideru i bubreg, šta god hoćete, ali nasilnu smrt niko neće moći zaustaviti. Imamo još jedno uključenje. Dobar dan, ko nam se javlja? Poštovanje, ne bih da se predstavljam, ali pomoći vam malo oko savjeta ovoga. Pa, vaši gosti pogađaju dosta neke stvari, ali obično nikako u metu, što bih ja rekao. Znači, stvar je jednostavna i prosta, da vam kažem iskreno. Najvažnija je stvar da ako čoveka, mladog i žene ili kasnije, znači krvni sudovi ako su zdravi, znači kad je čovjek na cigarama, on u 30. godini neće moći skoro svojoj ženi ništa. Ona uzme praška. Žena isto, ako se ne vode računa svom zdravlju, u 40. godini hrči debela i čovjek je primoran posle nekoliko godina da je prevari. Znači, koliko čovjek želi da svoju ženu voli, on je ceo život od mladosti mora učiti da živi zdravo. A isto žena mora da uči svog čoveka da živi zdravo kako bi bio rentabilan. Neće vam pričati o nimfomaniji, to je bolest. Dosta danas ima nimfomanije i te devojke moraju se leče. Prenadrže svoja čula i više im niko ne može pomoći. Pričamo o zdravim osobama. Znači, kada dođe neki period u 45. godini problemi, znači ne mogu da verujem da ne može pogoditi teme. Sve do zdravlja, kad je čovjek jako zdrav, može da pomera ovaj svet, znači, jednom rukom. Znači, srećom pa su naše žene pametne i zdrave i nisu u glavi poremećene, nego su žene tolerantne. One uvijek trpe svog čoveka, vamo, tamo. Najviše su kriviš valeri u pojedinim firmama. Čovjek koji je bezobrazan pa svoju ženu lupan bije ili ne daje seks jednom nedeljno, ona žena neće i dalje prevariti svog čovjeka u firmi, nego će taj švaler svaki dan dolaziti i pitati tu ženu kako se šta ima. On će 100 dana da je pita kako se šta ima. I ta će žena 101. dan opet kući batine dobiti i primorana biti da da tom čovjeku onu stvar. Žene su dobre, trpe, ali su tu neki muškarci problematični koji uvijek vrbuju žene. Znači, eto vam kažem, poenta je svega zdravlje. Kad su krvni sudovi zdravi, kad se cigara ostaviti alkohola, nema šanse da ne doživljavate orgazme. Broj dva, žene su nekad umirala i djecu rađale 30 godina. Nisu znali da dožive orgazam. Čovjek dođe i stuče ženu, sebe zadovolji, žena umre. Znači, ovdje djecu umre, ne zna da dožive orgazam. Znači, mladi momci ne znaju, čak i muškarci, da ženu zadovolje. Znači, pokazat ću vam, treba se to lepo, polako, imamo kliktoris, imamo i pravilno, nebitno. Znači, najvažniji su krvni sudovi. Znači, ako žena dosadi, rećemo, čovjeku u 50. godini, pa druže moj, 10 dana ne diraj ženu, ti ćeš 11 dana eksplodirati. Znači, doživeći ludačku potrebu za sebe, nego hoće sad, večeras, moram, ako ne bude mogu sutra, znači, me ostaviti. Ne treba biti u glavi opterećen. Znači, samo 10 dana ili 15, nemojte voditi ljubav, vi ćete eksplodirati kroz dve nedelje, poslije ćete imati ludačku želju. Nema dosade. Samo je potrebna fizička aktivnost da budu krvni sudovi zdravi. Eto to. Hvala na uključenju. Evo, hajde, čuli smo još jedno mišljenje. Samo ja rezultantu. Znači, krivi su krvni sudovi, potrebno je praviti pauzu 10 dana i krivi su švaleri. Izvolite, hajde. Da, krivi su švaleri. Pa jesu krivi, ja mislim, krivi švaleri. Treba, ljubav se neguje.
jel tako? Ljubav je od ujutru do uveče, dok ne dođeš do tog. Znači, kako od pogleda... se neguje ljubav? Ja slušam o negovanju ljubavi, imam toliko godina, nisam shvatio kako se neguje ljubav. Kako? Se ljubav, malo sam skrenuo. Kako? Koje su to akcije? Šta da radimo da bi negovali ljubav? Ja sad sam rekao, od ujutru do uveče. Kako? Da bi došli do tog čina. Znači, prvo trebaš dobro jutro, pa malo i da pipneš, malo i da prođeš i da ispuniš obaveze, da se nasmeješ, da to bude lepo. Ne mogu ja posle batina da idem u krevet. To ne mogu. To je potpuno tačno. Znači, ne mogu. Ne mogu da idem i posle toga kad dođeš pijan kući ili što kaže čovek, ako mirišeš na pepeljaru, pa ko da ljubim pepeljaru, brate mili. Pa daj malo, doteraj se, sredi se za tu ženu. Nemoj toliko da je ponižavaš da dođeš sa ulice pravo u krevet. Mislim, trebaš paziti na sve to. Bili dali vi neki savjet muškarcima uopšte kako da oni budu pravi muškarci u odnosu na svoje žene? Pa da budu, eto, prvo, kako bi oni želili da se ja ponašam, na primjer, prema njemu? Eto, ne krenu od sebe. Šta bi oni želili da imaju u krevetu? Da li neku uličarku koja ne zna da isprži dva jaja ili neku koja ne zna da se okupa ili neka koja ne zna da se dotera? Da li bi želili tako nešto u krevetu? Znači, ako on ne želi tako nešto u krevetu, mora i onda bude kako valja. Znači, kad dođe kući, da poljubi tu ženu, da pita šta joj treba, da je pita kako je, da li nešto treba da je pomogne. Da je se udvara stan, a žena? Šta bi trebalo žena da radi? Isto tako. Isto. Znači, uzajamno. Obostrano udvaranje. Da. Znači, da se poštuju. Znači, izgubili smo to poštovanje jedni prema drugima. Mislim da smo izgubili, tako da trebamo malo da vratimo to poštovanje, jer kažem, uvek kažem da mi je život ko na Facebooku, to je bilo super, ali nije, nažalost. Stavljam samo neke dobre trenutke na Facebooku, znači neki dobar događaj, nikad ne stavljam trenutnu situaciju kako je. Možda sam danas baš imala neki problem očajanja, pa zašto to ne stavimo na Facebook? Ili na Instagramu, kako sam očajna, kako sam rasplakana. Da li je poštovanje to što je najvažnije ili ima još nečeg? Ka ženama pažnja, podrška i aktivno slušanje, tri najbitnije aktivno stvari. Ka muškarcima poštovanje. Još jedan put ponoviti. Dakle, pažnja, to su ove sitne male stvari, učiniti nešto, prići, pomoći, podrška. Podrška znači da je i žena jednako vrijedna kao što smo mi, da ona jednako može, ona jednako zna, ona jednako je sposobna, pametna i tako dalje. I aktivno slušanje, a to znači hajde da napokon počnemo zaista da slušamo šta nam naše žene, djevojke, supruge govore, a ne da samo mi zujimo oko našim umovima, gledamo kanale, košarku ili ne znam nije šta, otvorimo. To je jedan od osnovnih elemenata i kad dođu kući sa posla, oba dvoje da rade u kući, a ne samo jedno. Ali problem, ja to govorim nekoliko puta sam ovdje rekao, muškarci, slušajte vaše žene, saslušajte ih šta ima da vam kažu. To je način da opstane vaša veza, da ta brak, ta porodica opstane. Međutim, mi muškarci nismo baš spremni da slušamo. To je naš problem. Gle, to je navika koju moramo steći. Dakle, da vežbamo. Da vežbamo, apsolutno. Razgovor i aktivno slušanje. Šta znači aktivno slušanje? To znači ne samo biti prisutan u prostoriji dok druga strana govori, nego slušati što se govori, razmišljati o tome, postavljati dodatna pitanja i zaista učestvovati u tom razgovoru. Ali nekad može i bez toga. Ženi je važno da vidi da je muškarac sluša. Da bude tu, da zaista sluša, da je gleda u oči, da klimne glavom. Nemo da čak ne komentariša. Važno da sluša. A obrnuto, sa druge strane, muškarcima je uglavnom najbitnije poštovanje. Dakle, na stranu, muškarce ne morate slušati, jer mi onako ne pričamo mnogo. Što je rekla ovo dva jajeta na oko, ja mislim da to nema veze, ali poštovanje. Poštovanje. Mi kao muški rod volimo da smo poštovani, da budemo, kako god to zvali, glava porodice ili kako god. To nam održava ego na površini. Na kraju krajeva održava i ta ego na površini i na kraju to je opet se vraćamo na onu prirodu. Pa šta jedan lav u savani voli? Pa da taj njegov harem, lavica, sad izvinite što ovako to govorim, ali to je prosto priroda, da taj njegov harem, lavica zna ko je glavni lav. A oni ostali lavići, oni odlaze iz čopora, oni se odbacuju. Oni moraju da odlaze, ali dok ne dođe neki drugi, jači, mlađi lav. Upravo tako. Ali lavica je lavica. Apsolutno, lavice su one koje love, lavice su one koje obezbjeđuju, lavice su one koje daje. Lavica čuva male lavice i taj veliki lav ne može ni da joj priđe. Ali ne može. Ali znate zašto služi veliki lav? Kada napadnu hijene, ko se bori protiv hijena, lavovi su ti koji grize. Ili kad dođe drugi lav koji hoće taj čopor da osvoji. Ajmo da ne pričamo o lavovima. Ali to poštovanje je potrebno i ženama. Da, kako ne, naravno. I verujte da ja znam puno žena koje upravo zahtevaju ili im je potrebno to poštovanje.
možda i više od toga, da li ćete vi nju da slušate, da je gledate pravo u oči, postavljate dodatna podpitanja, kako biste održali tezu o tome da vi nju u stvari slušate. Zato smo rekli podrška... Dakle, poštovanje, ja mislim da jeste prva kategorija. Da li ćemo se mi slušati, da li je neko previše deskriptivan pa postane malo dosadan, da li možemo da svedemo na nešto konciznije ako govorimo o nekim tehničkim stvarima. Mislim da nas niko nema vremena da se samo sluša i da... Muškarci moraju da nađu vreme da slušaju vas žene. Izvinite, onda isto važi, dakle vi morate da uspostavite reciprocitet. Onda isto važi i za... Definitivno, nama nije toliko bitno da žene toliko slušaju nas. To je psihologija. Ja mislim da... Dakle, vama je potpuno svejedno, ne morate uopšte niko da vas čuje, jel to je... Znate šta? Mi tražimo uvažavanje na drugačiji način. To da li ćete vi iskreno da nas slušate dok mi nešto pričamo, mi onako ne pričamo. Žena je reč, a muškarac je akcija. Ma ja se uopšte ne... Žena je reč, muškarac je akcija. Izvinite, to ništa od toga, apsolutno, barem u mom životu ili u mojoj okolini, ne postoji i ne funkcioniš. A ovo je interesantno, različito gledaju muškarci, različito gledaju žene na ovo pitanje i normalno. A ne, a muškarci, evo, kao što vi ste... Teza o muškarcu kao akciji, mislim, nemojte moliti. Kad žena ima 50 godina, imamo jedno uključenje pa ćemo nastaviti razgovor. Prvo, dobar dan i ko nam se javlja? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. U programu, nekako sam vas i dobio, bio sam uporan i tako. Nenad ovde. Pa imao bi jednu konstataciju više, možda kao i pitanje za ovog čoveka u sivom modelu. Nisam baš uključio na početku, tako da ne znam ni kako se zove gospodin. Vratio bi se na temu Nermina Sulejmanovića koji je ubio svoju ženu tamo javno i to što je bilo. Pratio sam ceo slučaj od početka. Vas, da. Vas bi postavio vama jedno pitanje, pošto vidim da ste stručni, pa... ubio je svoju ženu, što nikako ne odobravam, da se nije sam ubio, trebali su odmah da ga ubiju samo snajperom i šta ja znam, to sve je druga tema. Hoću da odbranim, da ga odbranim u jednom delu u kojem ste vi rekli da je uzimao steroide. I stalno ta fama oko steroida, eto on je koristio steroide, pa se to desilo usled steroida. Kao što ste i rekli sami, ne znate pozadinu, njegov život i to sve kako on vodio, pa me zanima odakle sad to jeste koristio. Pa zar mislite da samo on koristio? Pa zamislite kad bi svi koji koriste ta sredstva, ja lično sam, ne mogu da se predstavim da vam kažem ko sam, ja sam to koristim i zamislite sad svako ko koristi ubiće svoju ženu, to hoću da kažem. Sad bi imao da kažete u vezi toga, a nemate... ne poznajete materiju steroida, rekao bi tako, čim pričate da je zbog toga i ubio ženu. Hvala vam što ste se javili. Ja relativno poznajem materiju uopšte sporta i steroida. Samo sam 55 godina u sportu, družio sam se i družim se i dalje sa mnogima. Mnogi uzimaju steroide da bi napumpali mišiće i tako dalje, ali većina tih koji uzimaju steroide, a ja i znam, nisu baš seksualno aktivni. To je ono što ja znam i čvrsto stojim iza toga. E, a sad ćemo malo da pređemo na jedan prilog koji kaže situacione ili namerne prevare. Koliko puta ćemo da je... Malo časti da se unese u međuljudske odnose i te ljubavne odnose. Malo obraza, malo časti, malo nekog dostojanstva. Ali pravimo razliku između situacionih i namernih prevara. Ja baš nešto ne pravim, ali šta znači? Pa i situacijono, također ste izabrali, niko vas nije prinudio svojom voljom, ste prihvatili da budete u situaciji. Jel to može da utiče recimo na vaš brak, ako vaš muž... Ali možda je podela potiče od toga da je situacijono jednokratna. Pa recimo, da li bi oprostili vašem gospodinu mužu situacijono jednokratno prevar? Samo da ne znam. Ne. Samo da ne znam. Ne. Kad ne znate, nema prevare. Prevara je samo kad se zna. Pa evo, ja vam govorim o tome samo da ne znam. Ajrija. Ja stojim pri tome, nema opraštanja, mada žene mnogo opraštaju, znači moji... Govorim o situacionoj prevari. Ne. Desilo se. Pa ja sam čula koliko puta, znaš, nisam mogla da odbijem. Bilo bi da sam gej, znaš. Mislim, puno puta sam čula te muškarce da imaju uvek opravdanje. Da je on morao to da uradi. Ne zbog njega, ali zbog nekog drugog. Gospođo Marković, da li biste oprostili vašem suprugu da se nije zaljubio
i da je jednostavno rešio da ode od vas, da je samo imao tu, da kažem, situacijonu jednokratnu prevaru, što kaže gospođa Milica? Apsolutno ne. Ne bi? Ne bih. Šta kažete vi? Ekle, to je ono što smo pričali, kada govorimo situacijona ili ova, šta je to? To je isto kao, recimo, ubistvo iz afekta i ubistvo sa predumišljenjem. Definitivno zakon to drugačije posmatra jednu i drugu situaciju i drugačije presude bivaju. Ali, da li bismo mi oprostili ili ne, to je ono što sam napomenuo, ta situacijona, takozvana, nisam čak ni čuo taj izraz ranije, ali svejedno, to je ono, ona prevara iz slabosti, kada smo naišli na to nešto fino, mlado, lijepo i šta god već, i imali, bili smo dovoljno... Neko ko vas uzbudi tog trenutka. Da, naravno, ali to znači da smo mi slabi tog trenutka. E sada, dakle, pitanje je da li smo mi odrasle ličnosti sa dovoljno razvijenom nivou svijesti da možemo sebi da kažemo ne, neću, da, nešto uradim. Ja znam svoje slabosti. Ja kada vidim neki dobar kolač, ja teško mogu da kažem ne, neću. E, to je moj problem i zaista istinski je problem. Ali ovako, ovo ću se već suzdržati i reći ne hvala, ali imam svoje vrijednosti i ne želim to da uradim. Da, znači, ja mogu... lakše bi odbili kolač nego neku mladu i lepu devojku. Nažalost. Pardon, ili nije obrnuto, već ćemo se teže. Da. Poznajem osobe koje su, da kažemo, prostile tu situaciju, ali po nekim njihovim objašnjenjima, naravno, ja ne osuđujem i podržavam takve. Svi smo mi sami za sebe i svi imamo svoje neko mišljenje. Ono što sam prvo primetila kod tih osoba je da u stvari vrednuju nešto drugo. Nešto drugo stavljaju u prvi plan, a to je kakav je on kao otac, ako postoje deca u braku, kakav je kao suprug u smislu da li je siguran, da li nudi sigurnost i kakav je kvalitet osobe sam. Da li smatra da će da u nekom datom trenutku da načini još možda neku goru želju, goru situaciju ili ne. A možda je to delo mi manjak samopouzdanja kod žene. Sve je to negde jako... A ne bi oprostili situacijonu prevaru u situaciji da recimo volite tog čoveka, njemu se to desilo, hajde imate porodicu, desilo se, vi ga volite, stalo vam je do njega, stalo vam je do te vaše porodice. Desilo se, možda se neće nikad ponoviti. Kao što je gospođa advokat rekla, ja dogod ne znam, nije se desilo. Prosto nisam osoba koja bi mogla da pređe. Ne govorim do ne znam. Saznali smo. Ajmo da postavimo. Ili sumnjamo. Ne, prosto kažem ne mogu da pređem preko toga. O nečemu što je bilo situacijno i jednokratno. Kako saznajemo? Oni su sami odabrali da budu u toj situaciji. Kako saznajemo? Dakle, nešto što je situacijno i jednokratno. Svedoci. Kako? Svedoci, recimo. Svedoci. Dokazni postupak svedoci. Saslušanje. Dobro, ispitivanje svedoka. Za mene nema neke pretjerane razlike. Pitanje kredibiliteta svedoka. Da se te situacijne prevare baš tako prođu ispod radara. Jer to se desilo jedan put, svi čutimo, idemo dalje. Pa upravo, jer samo je pitanje da li se mnogo često nalazite u situaciji da je ta situacijona prevara nešto, onda to više nije... Onda je to stanje. Onda to više nije... Onda je to stanje. Dakle, nije situacija i nema situacijni karakter. Onda je to već manir. Izgovor sad kad čuju gledalci pa kaže pa to je bila situacija. Da, da, sada će to postati termin. Situacija je bila, morao sam. Mislim da su te situacije jako dobre za hranjenje ega. Smatram da muškarci, većinom, postoji žene, da na ovim situacijama upravo hrane svoje ego. To je onda pokazati sebi da još uvijek možeš. E, upravo to. Da. Borise, se vi slažete sa ovim ili možda ipak ne? Ako to neko uopšte želi da dokazuje sebi. Gledajte, definitivno se dame u pravu u ovom slučaju. Dakle, reći sebi, a to je bila samo situacija, je izgovor ka samome sebi, opraštanje samome sebi. Dakle, bez obzira na sve ove pobude prirodne, mi smo ipak ljudska bića, ipak imamo razvijenu svijest, ipak možemo da kažemo ne. Neću to da uradim. To je ipak prevršava svaku meru. Da li je to možda bežanje od problema koje imamo možda kući? Opet, razlozi zbog čega bi to neko uradio. Dakle, uvijek ponavljam jednu stvar. Ako vam nešto nedostaje, razgovarajte sa vašim partnerom, sa vašom suprugom, mužem, razgovarajte, kažete otvoreno šta vam nedostaje. Ja imam jedno pitanje za sve vas, to smo rekli. Da li priznajemo da postoje situacijone prevare kad su žene u pitanju? Pošto sve vreme govorimo o muškarcima. Naravno, pa ljudi, nemojmo se lagati. Nevjerovatno, nego sigurno. Jednak broj, čak po nekim statistikama, da žene više varaju nego muškarci. To je vrlo interesantna stvar. I situacija jednokratna. Nebitno je. Mislite sve ukupno? Sve ukupno, da.
Dakle, da čak žene varaju više nego muškarci, pogotovo... Samo su gleda malo danas. Mudrije da to sad bio. Jel bi vi... Ne, da su mudrije ili nisu, nego imaju više prilika, najjednostavnije. Ajde, kada kažemo... Vi ste, da, apsolutno da imaju više prilika. Dakle, ako ste, vi ste sad rekli, ne biste rekli da je tako da žene više varaju. Odmah da vam objasnim jednu stvar. Kada ženi treba seks, ona samo treba da pita. Kada muškarcu treba seks, on treba kao neki paun da se šepuri, da skače, igra, da radi sve vratolomije oko sebe, pa je pitanje da li će nešto dobiti ili neće dobiti, žena treba samo da pita. Ko je više u prilici da ima prevaru? Naravno žene. Boris, imamo još, imamo još jedno uključenje. Ne moram da pita, možda dođe čovjek da ugradi telefon. Imamo samo još jedno uključenje. Prvo, dobar dan, ko nam se javlja? Dobar dan, ovdje je jedna Vera. Htjela sam da prokomentarišem ovo u vezi ove preljube i to. Sve tri gospođe su odgovorile da ne bi ni jedna oprostila preljubu. Ja sam isto žena i to starija žena, ali mislim da nisu jednostavno u pravu. Ako žena od supruga ili obrnuto imaju poštovanje, znači da on vodi računa o deci, da vodi računa o kući, da poštuje ženu, da se žena osjeća pored njega sigurno i u svakom svakom momentu poželjno, zašto ona ne bi oprostila jednostavno? Ako on, znači, ništa nije, ničim je nije ugrozio, šta znači to prevariti? Ko je koga tu u stvari prevario? Sam si sebe prevari ako ti nešto nije u redu. Hvala vam na uključenju. Boris, evo... Upravo to, gospođa je to dobro primijetila, jer mi treba da izvažemo šta će naš postupak da učini. Kažemo ovako, ti si mužu mene prevario. Ja sa tobom više apsolutno ništa neću. Dakle, ja kupim svoju malu dječicu, idem u stan koji ću da iznajmim, nemam posao, nemam platu, idem da se potucam negdje da živim bjedni život. A vamo muž kaže, stani bre malo, ajde razmisli. Da, jesam, uradio sam stvar koja nije dobra. Ne govorimo o nasilju, govorimo ništa o tim ekstremima. Ali sve ću ti obezbijediti. Imaš sve, imaš krov nad glavom, imaš djecu koja idu u najbolju školu, koje imaju najbolje patike, koje imaju hranu, sve. Imaš ljetovanja, imaš zimovanja, imaš sve što ti je potrebno. Naravno, možemo odmah se složiti i reći, ne, ali to nisu najbitnije vrijednosti, jer mi imamo druge vrijednosti, mi želimo pažnju, želimo ljubav, želimo ovo ili ono. Sve je tačno, zato ponavljam, svako treba za sebe da izlaže šta mu je primarno. Neko će reći primarno mi je sigurnost, a neko će reći primarno mi je da ja budem kraljica mom mužu i ništa drugo osim toga. Tako je, svako neka bira za sebe. Jeste. Milice? Pa, ja mislim da sam i na početku rekla da zaista niti postoje dve fioke, niti postoje dva života koja su ista ili na dovoljen način slična da bismo... Uopšte, danas mi imali pravi odgovor. I šta je reći, bolje i šta je pravilnije. Dakle, verovatno su ljudi i donoseći neke odluke da ostanu ili donoseći odluke da odu, u konačnom shvatili da su pogrešili. Dakle, verovatno postoje i oni koji su završili zajednice života i brakove, i oni dakle, koji su ostali pa su se pokajali, i oni koji su otišli pa su se pokajali. Prema tome, svako prema svojim okolnostima i prema svom nekom senzibilitetu, svom karakteru i svim ostalim okolnostima svog života meri kako će da odluči u nekoj datoj situaciji. Dakle, mi sad ovdje sve vrijeme govorimo o nekom aktu jednokratnom, jedne radnje, nekakve jedne prevare i da je to lom ili slom. Dakle, taj akt jedan, jedinstveni, jedna radnja, o njoj se uglavnom i ne zna. Dakle, ona uopšte ne treba bude predmet priče. Dakle, prevare kao zaljubljivanja, kao promjene ponašanja, kao promjene na nivou kuće, kao promjene svega onog što je do tada bilo, dakle, ta neka zaljubljivanja, voljenja i tako dalje, to treba da bude neka tema. To, dakle, ti neki dupli životi i da li onda ljudi treba da ostanu u prvobitnoj zajednici ili ne treba da ostanu, da li mogu, da li ne mogu. Mislim da mi danas nismo ovde niti da damo pravi savjet, jer mislim da ne postoji pravi savjet, niti mislim
da možemo govoriti da je neko u pravu ili da nije u pravu ili da je pogrešio. Svako prema svojim okolnostima najbolje zna šta je verovatno najadekvatnije za njega i da li može sa tim da živi i sa tim da se bori. Milice, kad se pređe preko prevare, da li se prevara zaboravlja? Pa, mislim da ljudi ne zaboravljaju. Mislim da je inače bitno oprostiti i da u stvari kada praštamo, pre svega moramo da praštamo sebe radi. Ne mislim samo o prevarama, nego i inače kada praštamo drugim ljudima nekakve radnje ili postupke, treba da težimo ka tome svoje duše radi, svog života radi. Dakle, potrebno je oprostiti, ali zaista suštinski oprostiti da biste prosto išli slobodniji napred. Dakle, da nemate to nešto što jede vašu dušu, dakle, nešto što vas možda stalno vraća unazad. Dakle, i za oprost je potrebno mnogo i vremena i truda. Dakle, nekakvog napora da jednostavno objasnite sebi da su postojale sve te neke okolnosti koje su dovele do toga, da je to urađeno, da je bilo tako kako je bilo, da vi morate napred. I da negde, da li ćete zaboraviti, pa ne, ne zaboravljaju se krupne stvari, neki ljudi ne zaboravljaju ni sitne, ali mislim da je praštanje bitno pre svega zbog nas samih, a zatim i imate ljude koji oproste, nikad ne kažu onom drugom da su mu oprostili. To je interesantno. Hvala Milice, idemo samo kratko na reklame pa se brzo vraćamo u studiju. Imamo dosta još pitanja na koje će naši gosti odgovoriti na ovu temu. Evo, pogledali smo Borise prilog gde se govori da li reći partneru da znaš da te vara. Mlada dama je potpuno u pravu iz ovog ugla što je rekla, apsolutno se slažem sa time, ali naravno pitanje je malo kompleksnije, nije samo taj ugao da gazimo možete sebe. Možete da nam razjasnite sad. Gle ovako, dakle, ukoliko ovo je jedan ugao aspekt gledanja, ako sam rekla partneru ili rekao ženi da znam, onda sam time pogazio sebe jer sam pristao na nešto, na time da me neko ni podaštava, da me gazi itd. Ok, to je jedan ugao. Ali druga strana jeste kakva je ta osoba sa druge strane, jer mi ako kažemo, onda, u zavisnosti ako je osoba malo labilnija i slično, može doći do svađa, razmirica, čak i do nasilja i takvih stvari, što je vrlo nepoželjna stvar. Pogotovo kod žena koje znaju da su njihovi muževi skloni nasilničkom ponašanju, možda nisu to ispoljavali ka njima ranije, ali su skloni ka tome potuku se u kafani. I ona kaže, znam, imam dokaz da si me varao. I onda, nažalost, nastrada. Na ovaj ili način i onda se može to produbiti. Znači moramo da procenimo naše partnere. Ko je sa druge strane, naravno, jedno to da li je nasilnik, sa druge strane je da li je osoba koja će se time uplašiti, povući, otići, napustiti porodicu i tako dalje. Da li je osoba koja neće se povući, neće biti nasilna, ali neće više biti nikakve komunikacije u kući. To će biti kao dvoje stranaca da živi u jednom domu i tako dalje. Dakle, mnoštvo je toga što se može desiti. Dakle, moramo ipak poznavati tu osobu i reakcije te osobe. Da li je muško ili žensko, potpuno je sve jedno. Dakle, reći ili ne, lično sam, ipak zastupam onu stvar da je bolje govoriti i pokušati rešiti nešto razgovorom, razmirice, to saznanje, nego ćutati i čekati da to ukulminira u ko zna šta. Ljubice? Pa smatram da bi trebalo. Ja sam neko ko voli da kažemo igra otvorenih karata. Pa tako i ako ljudski je pogrešiti, ljudski je praštati, je sad na toj drugoj nekoj osobi je da li će prihvatiti da nastave dalje. Jer smatram ako i pristane da ide, da tu treba obostrani veliki trud da bi se ta neka rana zalečila, da bi prešli preko toga. Smatram da je osnov i poverenja i svega u stvari komunikacije. Jer taj manjak komunikacije dovodi do svega negativnog što dolazi u vezama, brakovima. Manja komunikacija dolazi do... Ja smatram da taj manja komunikacija gde žena ne ispolji šta je njena potreba, šta bi volala, nego ona to očekuje da muškarac prepozna ili obratno, dovodi do tog nekog prezasićenja ili više dosta mi je da te trpim, da nagađam šta ti hoćeš da uradim, da ti kažem ili slično, i onda dolazi do tih nekih prevara, otuđenja između bračnih partnera. Smatram opet da ako se dovoljno vole i u svakom slučaju treba da kaže. Boris je potvrdio ovo sve što si rekla klimanjem glave. Milice? Pa
čini mi se, ukoliko sam dobro shvatila tezu koja se zastupa, teza koja se zastupa glasi, ja ću sada parafrazirati, dakle, bolje je da ostavim utisak da sam glupa, ali da ostavim utisak da imam samopoštovanje. Za mene je to nekakva predstava. Samo je stvar toga... Za koga je to predstava? Pa, predstava za nas ili za tog partnera? Verovatno predstava i za partnera i za neku javnost, odnosno neke ljude oko vas. Da vodimo idealan život ili šta? Pa, dakle, ali... Ne, da sačuvamo brak i porodicu. Ne, ne, ali samo malo, ajte da malo pođemo od sebe. Dakle, ja ostavljam utisak, bolje je da ostavim utisak da sam glupa, ali da imam samo poštovanje. A ja evidentno nisam glupa, jer shvatam i vidim i razumem, ali onda nam to samo poštovanje visi. Dakle, jer mi možemo biti i može i drugačije se postaviti ta teza. Opet je stvar okolnosti. Dakle, ja mogu biti i pametna i shvatiti i videti i imati dokaze i imati samo poštovanje i ostati tu. Ili, iz dakle, razloga ljubavi i iz očuvanja porodice. Iz kojih pobuda deca, koje mene pokreću u konkretnom slučaju, ali mislim da inače ostavljati tu predstavu, dakle, gledaj me kao glupu, ali me gledaj kao ženu koja ima samopoštovanje, meni se to ne dopada. Mislim da prosto malo to čistije treba da se igra, jer kako se sada i u konačnom osjeća ta žena koja svaki put to shvata, pravi se da je glupa, da ne vidi, da ne shvata, a ostavlja utisak samopoštovanja. Koliko možete da igrate tu ulogu? Koliko? I koji je motiv da igrate tu ulogu tačno? Dakle, i šta je onda tu tačno čisto? Imamo još jedno uključenje. Prvo, dobroveče i ko nam se javlja? Dobroveče, ovde Stanković, Javorka iz Dolova. Ja sam 45 godina u braku. Muž mi je bio do negde čovek, sada je pijandura, pije, skita, luta, penziju primi sve, poje, sve popije. Tuko me, jurio me, imam dva sina, 30 godina nisam imala, pa sam rodila jednog pa drugog, deca su mi super, deca su sa mnom, ali on i dalje pije, tuče me, ajde, javila sam ga na miliciju, oprostite, ajde, oprostite danas, oprostite sutra i dan danas je takav, pije, skita, luta, penziju primi sve, popije, meni ništa ne da. I danas me maltretira, krije mi taljinski telefon, krije mi sve što nađe, veš mi baca, sva što radi, više ne znam gde ću i šta ću. Hvala na uključenju, Harije, evo, videli smo je. Pa to sam tela kažem, znači, pošto Đorđe zna i on je naša podrška odavno u udruženju, bio je na modnoj revi, to su sve žene koje su jako obrazovane, uspešne, rade, isto su tako pokušavale da i ne vide, i opraštale, i na kraju kad vide, onda su još gluplje, što kaže ova gospođa, jer mislim da treba da sedne, da se to razgovara, da se zna kakva si ličnost, kakvog si karaktera i da se zna u stvari šta hoćeš od života. Znači, moraš da pokažeš svoj karakter, nemoj da dozvoliš neko da te pravi budalom. Znači, ja imam razne iskušenja, ali imam i samokontrolu. Znači, što kaže gospodin, volim kolače, ali mislim, slab sam na to, ali znaš kući šta imaš. Znači, nemoj to da radiš ako hoćeš da sačuvaš kuću, decu i tvoju obavezu. Znači, prihvatio si nešto ili prihvatila si nešto, sve jedno, da li je muško ili žensko, ja to pričam sa oba aspekta. Znači, čuvaj to kući i nemoj da se upuštaš u nešto što bi povredio nekog. Znači, nema tu šta sad da ćutim, da se pravim budala. Mi to trebamo da izbrišemo prvo iz korena, zato što mi iz naših tih predaka, što kažemo, jasno zakon kaže da se deli imovina, a ne deca, šta mi radimo? Sve ostavljamo muškom detetu, ženskom ništa. Tu prvo dajemo do znanja da uopšte ne poštujemo žene. To je ono poštovanje. Nisu ravnopravne žene. Ili majke, ili ćerke, ili sve jedno. Zakonodavci su ravnopravne, ali ovo o čemu Hajrija govori jeste nekakvo običajno pravo, odnosno nivo običaja koji se sprovodi i dalje je aktuelan u određenim delovima države. Ali tu trebaju, na primjer, da se aktiviraju braća, očevi, sestre. Pa zašto ne bi došla meni snaja u kući bogata ili sa svojom imovinom? A ne da sad ne ostavljamo ili da ženu prenosimo ili
sestru i ćerku iz porodice u porodicu kao imovinu. I to se vidi kroz nasilje da uvek svaki muškarac ostane da brani imovinu, a ne decu svoju. I zato što je tako naučen, on mora da odbrani dedovinu, a žena je spremna, jel to sam bila godinu dana u sigurnoj kući, da ona izađe sa dva kofera ili bez kofera, samo sa dvoje deca u papučama i dođe u sigurnu kuću. Znači, počinje život ispod nule, ali njoj su deca bitna. Zato sam ja rekla, a lavica čuva decu, a lavovi odu. I to je ono što ja kažem. Treba, žena je, nije ravnopravna sa muškarcem zato što žena može više od muškarca. A ništa se ne ostavlja na nju. Žena može da nosi pušku i da ide u rat, ali muškarac još uvek ne može da doji, ne može da rodi. I ne može da obavi sve što žena može da obavi i da se strpi. Znači, žena je nešto, nije... žena je nešto što treba više da se ceni i poštuje. Prvo, iz primarne porodice da je ostave i da se izbaci ta, šta znam, to običajno pravo. To treba tradicionalizam uveći, neki. Jeste. I da se izbaci iz ti zverski zajednica. E, prvo muško. Zašto prvo muško? Ajde, zašto nismo zajedno? Ne treba ni prvo da bude ni muško, a ne mora ni žensko. Ajmo zajedno. Ja sam baš pitala, jel ja sam mog sina u pravoslavlju vaspitavala, jel muž mi je pravoslavac i tako kod mene to bilo u kući, kaže po tati, važi po tati, ja sam to prihvatila. Ja sam baš pitala, zašto prvo muškarci moraju da uzmu onaj, da se prišli? Zašto se odvaja u crkvi ovamo muškarci, ovamo žene? Zašto? Zašto u verskim zajednicama se to odvaja? Šta smo mi? Mi smo žene koje hoćemo da dojimo, da pazimo i muškarca, da pazimo i dete, da pazimo oca i brata. Imamo još jedno uključenje. Prvo, dobroveče, ko nam se javlja? Dobroveče, Vera je na vezi. Želim da sa jednog svog ugla, imam puno godina, da kažem vezano za prevaru i nasilje koje je rasprostranjeno u našem društvu, u porodicama. Što se tiče prevara, da li oprostiti, to je zaista vrlo kompleksno pitanje i to je na samoj osobi da odluči. Ali lično mislim da kada se dogodi prevara u braku, da je to najverovatnije osoba koja vara, to je nemoralno. Nemoralno s njene strane, to je nemoralni jedan postupak, jedan gest. E sad, da li će ova druga osoba oprostiti, to je na njoj. Znate, to je vrlo teško i to je... Zavisi koliko ljubavi ima u tom braku. Znači, taj koji vara, veliko je pitanje šta je sa tom ljubavi u njemu. Da li on još uvijek voli svoju suprugu? Mislim da ne. Pa ta druga osoba treba malo da osluškuje svog partnera koliko je... Da li je... još uvek da li ljubav postoji ili ne postoji sa obe strane. Da vam kažem, brak drži ljubav i naravno moraju ljudi da budu povezani u fizičko, možda postoji fizička, intelektualna i emocijalna povezanost i to mora da traje. Ako sada tu se stvari poremete, nema balansa, to treba preispitati. E, da li reći partneru ja sam prevario ili... Treba biti siguran u prevaru. Ima ljudi koji su jako sumnjičavi, i žene i muškarci, a varaju jedni i drugi. Znate, tu nema... I muškarci i žene jednako varaju. Da vam kažem, da li reći istinu? Treba prvo taj koji sumnja da ustanovi sasvim sigurno da ga drugi vara. Mora da ima neke dokaze, pa sasvim sigurne. Znači, teško je nekoga napadati tako bez osnova ili sumnjičiti. To je jako problematično, tako se ponašati u braku. Znači, ako smo utvrdili, da li reći istinu? Moje mišljenje, imam dosta godina, kao i Kortini, moje mišljenje, pošto smo svi u velikom previranju kao ljudi i kao društvo i prošli smo svašta, znate već. Moje je mišljenje da ne treba reći direktno. Možda bi trebalo biti taktičan, razgovarati, pregovarati, ispitivati sebe, ove osobe treba da se preispituju, ali ne da se kaže direktno ja sam te prevario ili ja priznajem da sam te prevario. Mislim da to ne treba da radimo. Iz mnogo razloga, mnogo bi morala o tome da pričam, jer mnogo je nasilja. Znate,
Kad svako sebe zapita, voleo sam nekoga, živao 40 godina s njim, dao sve, ceo svoj život, najbolje godine, i sad neko kaže ja sam te prevario. I ja da budem hladnokrvan, pa neću biti hladnokrvan. Mnogo će me to pogoditi. Znate, ako sam ljudsko biće, ako imam prava ljudska osjećanja, ako sam zrela ličnost, pa mnogo će me to pogoditi. Ja treba da budem kao dete, pa i deca se povređuju, znate. Kad im to mnogo vređa čoveka. Bolje je, a da vam kažem još jednu stvar. Čovek je po prirodi svojoj, pa to iz nauke govorim, jako slabo biće. Nismo mi svi tako jaki, sve tako zreli, pa mi celog života se zrevamo. Ne možemo biti sasvim bez obzira na godine. Ceo život moramo se popravljamo. Da vam kažem nešto, moramo da potražimo pomoć od psihoterapeuta. Vrlo često smo nesposobni da sami rešavamo svoje probleme zato što nam je lakše možda drugome da pomognemo nego sebi. Jer mi, znate, život je dosta složen. Ljudi su složeni. Treba neko da nam pomogne ko je stručan. Molim vas, psihoterapeuti završavaju 10 godina studiraju. Znači, 5 godina master i 4 godina u edukaciju, pa oni su stručna lica da nam pomognu. Zašto ne bismo potražili pomoć? Znate, a da vam kažem nešto, treba i sami ljudi da se zapitaju zašto biraju nasilnike, i žene i muškarci, pa ima i muškaraca koji tuku žene, znate. Znači, treba da se zapitamo uvek pre stupanja u brak, kakvog sam ja partnera izabrala, ima li on elemente nasilničkog ponašanja ili nema, da li meni to treba, kakvu budućnost ja mogu da zasnivam sa takvim čovekom, zašto se to niko ne zapita? Pa ne sklapamo svi brakove u 20 godina kad smo nezreli, nego mnogo češće sklapamo brakove kasnije, kad smo već u zrelijim godinama, jel da, imamo 27, 30 i tako dalje. Uvijek treba se zapitamo kakav smo izbor napravili, da vam kažem. Pa da vam kažem nešto, ja se slažem sa Jerotićem kad kaže treba pogledati porodicu. Ako je, recimo, biraš muža, pogledaj kakav mu je otac, da li je on voli da vara, da li je pijandura, da li je... Pa tu i možemo pronaći tu sada neku zapitanost u sebi, da li ja sad pravi izbor pravim ili ne pravim pravi izbor. Da i preispitam ja svog tog partnera, da li on ima te neke osobine, da li je nasledio nešto i ono toga. Da voli da vara, da voli da pije, da voli ovo, da voli ono, da se kocka i tako dalje i tako bliže. Eto, ja sada toliko hvala vam na trpljenju. Kad se zaljubimo, obično ne možemo da budemo tako hladnokrvne glave i da analiziramo porodicu, partnerovu ili partnerkinu. Ljubav, kažu, zaljubljenost, to je znak da smo izgubili razum. Gospođa je potekla nekoliko vrlo dobrih pitanja, s tim da samo jednu stvar je pogrešno razumila. Mi kada smo govorili da li treba reći, govorili smo da li treba reći onaj koji je saznao da ga neko vara pa da kaže da zna, a ne onaj koji vara da kaže da vara. Taj uglavnom neće govoriti, naravno. Neće. Da, definitivno. Tražiti pomoć od psihijatra ni psihologa. Naravno, naravno. Definitivno je gospođa rekla nekoliko dobrih stvari. Ima ona izreka, biraj ženu, gledaj majku, je li tako? Nekada je bar to važilo. Da li smo mi u stanju da to sami radimo kada smo zaljubljeni? Ne, ali zbog toga su roditelji bili ti koji biraju. Pa tako je bilo nekada i to je funkcionisalo. Funkcionisalo iz više razloga. Funkcionisalo zato što su se nalazili ljudi koji su veoma slični. Opet ima jedna veoma pogrešna izraz. To je funkcionisalo pre stotina godina. Nema veze što je prije stotina. Ne. To nije baš mnogo ispravno. Ne kažemo da je ispravno, ne kažemo da to baš tako treba, ali prosto je tako funkcionisalo. Ima jedna izreka sa kojom se definitivno ne mogu slagati, a to je ona izreka koja kaže suprotnosti se privlače. Ne, u ljudskom društvu se suprotnosti nikada ne privlače, apsolutno se odbijaju. Šta se privlači? Sličnost, ista interesovanja, naravno ne govorimo o suprotnost polova, logično je, nego govorimo o karakterima, o ličnostima. I ta ista interesovanja, sličan nivo obrazovanja, sličan nivo inteligencije, razmišljanja, pogleda na važna životna pitanja i tako dalje, bezbroj tih stvari. Dakle, kada smo slični, kada smo kompatibilni, onda se privlače. I kompatibilni u? U šta? U seksu. Aha, dobro, da, u seksu, naravno. Gle, evo, Đorđe, vi se vraćate tome, ali da, to jeste naravno bitna komponenta, ali dobro, to se sazna kasnije. U stvari, danas se to sazna odmah. Ali, dobro, razumijem. Pre nego što ćemo u brak danas. Dakle, ipak treba da budemo slični, da budemo... Sličan se sličan raduje. Samo imam jedno pitanje za vas, malo ću da se vratim unazad. Znači, mi sumnjamo da nas, ja sam muškarac, partnerka vara, ali mi je stalo da održim vezu,
volim je, možda imamo decu, možda nemamo decu, ali je volim. Da li vi podržavate ideju, recimo, da ja nekako najavim da ja to znam, ali ne baš eksplicitno znam, čuo sam se im prevara, nego da ona vidi da ja ipak nešto sumnjam i da nešto znam. Kao što je gospođa rekla upravo sada u uključenju, mi možemo, kako kaže, izokola. Dakle, šta možemo? Možemo da pitamo da li ja nešto činim što ti nije dobro, da li mogu nekako da poboljšam, da li mogu nešto da uradim za tebe i tako bezbroj sitnih ili velikih krupnih pitanja, da vidimo šta ako nešto nedostaje. Ali ako na to stalno dobijamo ćutanje, onda definitivno nešto nedostaje, a onda da li znamo da li smo dobar, da li znamo da komuniciramo, da li smo dobar govornik ili ne, da li znamo malo taj psihološki pristup razgovorima, da li znamo koju pravu reč u pravom momentu reći da trigerujemo, kako se to popularno kaže, da napravimo taj okidač, da se neko otvori i da kaže svoje stavove, svoje mišljenja, a da ne bude ono lupanje tanjira od stoja. Ali sad ste me baš podsjetili zbog toga. Obično taj koji vara, on počinje da kontroliše tu osobu drugu koja ne vara. Radim 7 godina već, sad će biti 15. januara u Palati Srbije. Hvala Ministarstvu za ljudska manjinska prava što su nam to pomogli. Oni obično kontrolišu tašne, mobilne telefone, gde se krećeš, zovu na poslu, zovu u komšiluku, a oni varaju. Ti prevaranti? Zašto? Jeste. To, oni varaju. Ne znam zašto. I ko je gori sad? Da li žene u klimaksu ili muškarci u poznim dobima? Zašto muškarac... U 37 godina, kao se to kaže. Zašto muškarac uvek misli, ako ne može taj seks da obavi, da ga žena vara? Ako on ne može da nju... Zašto? Zato što polazi iz muškog ugla, ako je njemu, što smo Đorđe i ja nekoliko puta spomenuli, taj seks je jedna od primarnih stvari, onda on automatski misli, pa da, i vjerovatno je to i njoj, dakle i ona, ako ja već ne mogu da obavim tu bračnu dužnost, onda će ona to potražiti negdje sa strane. Pa nije poštenije, ako ja već ne mogu da obavim tu bračnu dužnost, da zažmurim, da se pravim lud, žena će da nađe nešto. Pa to je sjajno ako neko može tako da uradi. Pa mislim, kako? Malo pre ste vidjeli, on je ubio ženu samo zato što nije mogo da... I mislio je da je ona vara. Šta, to nije... Đorđe govori o drugoj postavci. Njegova postavka jeste nekakva nemogućnost fizička. Naravno, zašto bi sad imamo zajednicu, imamo decu, imamo nekretnine, imamo, ne znam, zajednički auto, vamo namo. Ja ne mogu iz raznih razloga. Zašto bi ja uskraćivao mojoj ženi pravo da bude srećna... Makar nekad s nekim. Lično se veoma slažem sa time, ali znajući ljudsku prirodu, znajući ego, znajući sujetu... Isto i za drugu stranu važi. Žena kad ne želi više, ne interesuje seks, zažmuri, pusti... Na kom nivou svijesti bi morali da budemo da bismo to... Vratim, gospođo Milice, rekli ste da to ne funkcioniše ako se ljudi varaju, međutim, ja znam bar jedno, pa 4, a možda i 5 brakova, gde su muškarci bili veliki preljubnici, ozbiljni gradski zavodnici, njihove žene su se ili pravile lude ili su oni uspeli ti muškarci da ih ubede da oni njih najviše na svetu vole. Sad su to sve ljudi stariji, imaju unuke i tako dalje. Brakovi koji traju po 50 godina. Iako su ti ljudi, ali bili ozbiljni zavodnici. Dobro. I šta je od to dvoje? Jesu li oni uspeli da ubede da ništa od toga nije tačno, ili su te žene... To su brakovi koji traju preko 50 godina, ti ljudi sad imaju i unuke i tako dalje i tako bliže. I svi su srećni. Ali to moramo njih da pitamo. Srećni su. Nemo da pitajte mene. Ma moramo njih da pitamo. Ali moramo da ih pitamo i van očiju javnosti, da vam kažu kako i svoje duše to nešto osjećaju. Da, i svoje duše. Ljudi savršeno glume. Iz duše muškaraca. Ne samo za javnost. Dakle, pošto mnogo razgovaram sa takvim slučajima, naravno. I kada meni lično kažu, nema javnosti, ne postoji. Veoma često se desi, kada muškarac vara, on to uradi fizički. Ali, ako ta njegova ljubavnica hoće nešto više od toga, on veoma, vrlo često, veoma oštro kaže, nemoj da ti padne na pamet, moja žena je meni najbitnija stvar na ovom svijetu, ja nju više volim nego samoga sebe. Samo malo, ja znam muškarce koji kad uđu u vezu kažu, ja sam oženjen, ti mi se dopadaš, ali ja sam oženjen, volim tačno svoju ženu. Volim svoju ženu, ona mi je, naravno i djeca ako postoje, ona mi je primarna, nemoj da ti padne na pamet, da bilo šta. Nemoj da se nadrža će nešto biti. Apsolutno, apsolutno. Vrlo, vrlo često. Ja i znam dosta takvih. Obrnuto nije baš toliko, ali zato što žene češće, ne uvijek, ali češće emotivno
varaju jer im treba, nedostaje im nešto drugo, manje ono fizički samo isključivo. Naravno, nije to isključivo tako, jer manje više u današnje vrijeme je to jednako. Jednako posmatramo jedni i drugi. Ja mislim da je potpuno jednako posmatramo jedni i drugi. Ali ovaj slučaj zaista često, da muškarci kažu, nemoj da ti pada na pamet, moja žena je meni... Da. Ali meni se čini moj opšti utisak ovog danas, o čemu mi govorimo, mi stalno pokušavamo da stavimo sve nas ljude koji smo potpuno različiti u nekakav isti kalup. I da merimo da li je bolje da danas govorimo o nekom uspešnom braku koji traje 50 godina, u kome je bilo svega nečega, ili je možda bolje da taj brak je prestao pre 45 godina. Da, mislim da mi ne možemo uopšte, možemo napraviti još 10 ovakvih emisija. Šta je po vama bolje, Milice? Šta je bolje? Šta je po meni bolje? Da. Pa ne znam... Da su se ti brakovi prekinuli pre 45 godina, sad niko ne bi bio srećan, ne bi bilo unuka, ne bi bilo ovog, ne bi bilo onog. Šta je bolje? Ja kada se udam, ja ću vas obavestiti. I onda ćete za 50 godina da me pitate... Ja ću vam reći šta je bolje. Ja mislim da je bolje stvarno sačuvati porodicu. Naravno. Imati porodicu sa normalnim čovekom ako može, a taj normalan čovek ili normalna žena da ne povredi. Ja nikad neću zaboraviti reči moje majke ili suze mog oca kad se moja majka prvi put razbola. Ja njega nisam videla da plače. Kad je bila njegova žena u bolnici, to jest moja majka, kaže pa šta ću ja sa vama, decu, ako ja nemam svog druga. Isto to moja majka rekla, šta ću ja sa vama, deca, ako ja nemam vašeg oca? Kako ću? Jer moja majka nikad nije radila, on je donosio celu platu moje majci, ostavljao. Znači, majka je bila šef u kući, bez obzira na sve. Zato kažem, samo je bitno poštovanje i jeste sačuvati porodicu i poštovati karakter svakog čoveka. Ako je porodica svetinja, onda je stvarno... Trebalo bi je sačuvati u svaku cenu. Onda se dvostrano, da onda je svi čuvamo. Porodicu kao svetinju, onda svi čuvamo. I svi gledamo da izbjegavamo nekakve radnje koje bi mogli tu svetinju da nekako načnu i da je nekako oslabe i tako dalje. Ako je svetinja, onda to radimo svi. Najjača institucija je porodica. Ako imate porodicu, imate sve. Ali samo moment, ako imamo porodicu, ako nismo srećni u porodici, onda nije svetinja. Nije. Znači moramo da budemo u porodici srećni da bi porodica bila svetinja. Dobro. Ako nismo srećni, onda da izađemo iz zajednice. Ili da nađemo neki modus operandi da to funkcioniše. Ali da samo, ja moram da kažem nešto. Postoje ljudi koji te emotivne bračne prevare, dakle prevare i zajednica, doživljavaju kao izdaje. I nisu spremni, dakle, za njih je to izdaja, kao što vas izda kum, izda vas brat, izda vas roditelj, izda vas partner. Dakle, jednako to dožive kao izdaju i ne žele da žive sa time. Ja mislim da je to potpuno legitimno kada o sebi znate da to ne možete ili nećete. Dakle, da prema tome i donosite odluke. Dakle, nećete da funkcionišete sa tom vrstom javne sramote koja vam je naneta. A, to je problem, javna sramota. Pa, šta će čašija da kaže? Ne, nećete da funkcionišete. Dakle, to je odluka, neću da funkcionišem sa tim. To je odluka. Da bude svesna onoga šta može, šta želi, a šta ne može, šta ne želi. Jeste. Ja prva nisam želela, jer sam svesna da ja nisam sposobna da oprostim prevaru. Izdaju. E, upravo kao što je ona rekla, ja nisam bila spremna da... Za mene to nije bila prevara fizičkog karaktera, za mene je to bila izdaja. Izdao si me kao čoveka. Čovek se zaljubio, naravno, ne govorimo o ovoj situacijalnoj prevari, on se zaljubio. Ne, obe su za mene u stvari izdaje, jer ako si ti mene nakon toliko godina braka, zajedničkih, teških i lepih trenutaka, mogao tek tako da... prevariš, prećutiš, okriviš, nebitno. To je za mene jedna vrsta velike izdaje preko koje ja ne mogu da pređem. Mogu kao roditelj, mogu kao majka da nastavim sa tobom kao što i nastavljam. Koliko je to da kažem u našoj nekoj moći da komuniciramo normalno, ali kao individue mimo ove uloge roditelja ne. Definitivno. To je ono u pravu što nije trebalo. Jednostavno se okrenem, ne želim ni da ti naudim, ni da ti se svetim. Jednostavno, nastavila sam svoj život i si nastavio svoj kut kojim ili moj, što bi rekao naš narod. Da. Imamo još jedno uključenje. Prvo, dobroveče, ko nam se javi? Halo? Dobroveče, u programu ste. Dobroveče. Ovdje je Radmila iz Beograda, odnosno Vera iz Beograda. Imam 70 godina i želim samo da vam kažem nešto u vezi
prevare ili ne prevare. Niko od vas, a ni od nas, sa strane, ne znam, barem ja, nije postavio pitanje u kakvom stanju biva muškarac kad prevari ženu. Da li je pod dejstvom alkohola, droge ili tako kocke ili nekih sredstava tih od kojih se zavisi i loše se ponašaju. Hvala vam u uključenju. Evo, pitat ćemo psihologa Borisa. Ne, to se dešava, to mogu biti samo neki pojedini slučajevi i neki izgovori, ali ne, nema to veze sa time. To nisu pobude, to nije nešto što utiče toliko da li će biti prevara ili neće, da li se neko drogira, pije, da li se kocka. Prosto je u pitanju ljudska ličnost, da li je on sklon tome ili nije sklon tome. No, čini mi se da ćemo mi, nažalost, ostaviti neodgovoreno ovo pitanje za naše gledalce, jer koliko god da razgovaramo, kao što ste vi veoma dobro rekli, mi možemo 10 emisija napraviti, ali nećemo moći dati jasan, konkretan, nedvosmislen odgovor. Ne postoji univerzalni savjet. Apsolutno ne postoji univerzalni savjet. Definitivno na svakome je da odluči šta su mu veće vrijednosti, da odluči koja mu je veća, teža cijena i da na osnovu toga donese sam. Ma i sa čim može da živi? Da, upravo tako. I kako će u konačnom da bude ako merimo sreću? Sa čim će biti srećni ili sa čim će biti manje nesrećen? S kim? Upravo tako. Ne, sa čim. Sa čim, sa kojom odlukom? I sa čim. Sa kojom odlukom, dakle, ne sa kim, nego vi možete biti sami i biti srećni. I možete biti u zajednici i biti duboko nesrećni i obrnuto, dakle, i sa kim i sa čim. Upravo. Dakle, to je ono što moramo sami da premerimo ako znamo sebe i ako smo spremni da sebi priznamo sebe. Da, ja sam uvijek težila ka tome da ja napravim porodicu kao moj otac što je napravio, ali 20 godina sam probala i nisam uspela. Jednostavno, pogrešna osoba, pogrešan čovjek, kamo sreće da sam ovako na vreme izašla i krenula novi početak, novi život. Ne bi to trpelo ni dete, ni ja, ni niko. Znači, nešto što ne možete drugog promeniti, promenite sebe, je li tako? Znači, ne treba čekati da se on promeni. Nikad se neće promeniti. Ili ona, svejedno. Znači, nasilnik on ima... neće? Ne. Ma i nasilnik neće. I ta prevara. Znači, teško da će on... Uvek će da ima neki izazov i uvek će da ima neki izgovor. Ja, pa eto, ja sam morao. Ja nisam teo, ali ona je htjela. Koliko puta sam ja to... Desilo se, da. Da, desilo se. Mislim, to je jedna... Pa čekaj, jesi ti dete, šta? Znači, i ja mogu to da kažem 100 puta. Ja nisam htjela, ali eto, desilo se. Ali nije se desilo. Ne može da se desi, jer znam ja šta želim i znam šta imam kući. Znači, to je isto ući u prodavnicu, pa pola platiti, pola izneti, mislim. Ali ako nemate to u kući što vam treba, šta ćete? Pa može malo nešto da se trpi, možemo mi malo ljudi nešto i da trpimo, može malo neke discipline da se uvede, može malo da se radi na tome da nešto popravljamo, jer mi moramo sve, da li inače u životu svi mi dobijamo sve sada i odmah, dakle i sve što želimo je sada i odmah tu na dohvat ruke, pa izvinite nije. Dakle, mora nešto malo da se... Ali nije smisao života o trpljenju svakako. Nešto mora malo da se trpi. Patnja ničemu ne služi. Nije nužno, nisu nužno patnja i trpljenje u korelaciji. Vi možete malo da trpite, da ojačate sebe, malo zbog dostojanstva, zbog raznih nekih razloga. Dakle, ali prosto ljudi moramo učiti malo da pojačamo karakter, malo da jednostavno disciplina neka... koja nama izgleda svima fali. Sve bismo sad i odmah i samo daj, i ako nije to, ajmo kompenzacija. Odmah daj nešto da kompenzujem, da premostim, pa je li to žena, je li to devojka, samo daj da se nešto okreće. Nije to način. Mislim da je bitan kompromis između dva partnera da bi nešto uspelo. Jer ne može da vuče ni jedan ni drugi, niti možemo dobiti sad ovog i ovog momenta. Na dvosmerna ulica, dakle, morate da imate dva čovjeka koja nešto hoće. Mora da bude konstantna komunikacija, jer to jeste osnov svega i početak svega. Jer ako ti želiš nešto više, hajde da se dogovorimo. Možda ću ja ovog trenutka da popustim malo, ti ćeš u sljedećem. U trećoj situaciji ćemo se naći na pola puta. I to tako treba da funkcioniše generalno. Ne treba da vučemo i da, što kaže gospođa, i da ponekad pod navodnicima pretrpimo. Sad ćemo pogledati jedan prilog o tome da li je pametno da tražimo objašnjenje od partnera zašto nas je prevario. Evo, Boris, pogledali smo prilog, a vi kao psiholog da nam kažete da li treba tražiti objašnjenje od partnera ili partnerke zašto nas je prevario. Ovo što je rečeno jeste tačno.
I to je najvjerovatnije prvi... Znači, ne treba tražiti objašnjenje? Ne, to nisam rekao. Nego, najvjerovatnije prvi rezultat toga kada tražimo objašnjenje će biti da neko stavljaju krivicu na nas. No, ja odmah postavljam kontrapitanje. A kako da saznamo šta nešto ima u našem braku ako ne pitamo zbog čega si me prevario? Prevarila ili šta god. Dakle, moramo pitati. To što će neko to pokušati da iskoristi u vidu manipulacije, svali krivicu i tako dalje, pa gledaj, nemojmo biti dovoljno slabi da podlegnemo toj manipulaciji. Ali u toj situaciji smo spremni da oprostimo, je tako? Ako pitamo i dobijemo zadovoljavajući odgovor... Ne mora nužno biti to pobuda da smo spremni da oprostimo, može biti sasvim suprotno, možda želi neko da se osveti, pa će zato da pita, pa će da vidi kako će ona da to lakše uradi. Nebitno je koja je pobuda. Nego je poenta u tome kako znati šta nam nedostaje, šta neštima ako ne razgovaramo, ako ne pitamo. I ako ne kaže svojoj ženi, gle, u redu, dobro, to se desilo, daj, kaži mi zašto, što sam pogriješio, evo neka bude da sam ja kriv. Evo, odmah u startu prihvatam da sam ja kriv, kaži mi šta sam kriv. Pa ću onda da vidim šta mogu da uradim, koju pažnju ne dajem, šta ne sprovodim, kako treba i tako dalje. Doći ćemo kroz razgovor, čak i do one druge faze, da kažemo, e, gle, sada je tvoj red, pa kaži šta ti radiš pogrešno prema meni, ili ću ti ja reći šta ti radiš pogrešno prema meni, pa da dođemo do suočavanja istine i da onda eventualno dođemo do pomirenja, razrešenja i kako to već ide. Opet se vraćamo na početak našeg razgovora, pa čemu bi onda služili bračni savjetnici i psihoterapeuti ako ne bismo pitali, e dobro, zbog čega si ti njega varala i obrnuto? A vi zaista mislite da svi varaju zato što im nešto nedostaje? Ne. Nismo... Ja mislim da ljudi isto pa varaju iz obesti zato što su tako u mogućnosti. Pa gore, to smo na početku rekli dakle, da je to jedan obesti, od... Ne zato što mu žena ili muž nešto nisu uradili ili pričinili zadovoljstvo nivou kuće ili nisu dovoljno atraktivni, lepi, pametni, inteligentni i tako dalje. Ne, nego prosto... Pa naravno, to smo na početku rekli da je to jedan od... Ali onda... kako? Onda razgovaramo i šta je u stvari naš problem? Onda ustanovimo da je u pitanju obijesti i onda kažemo hvala lijepo doviđenja, ovaj brak mi više nije potreba. Dakle, eto, to je nivo obijesti, a mislim da je takvih prevara dosta danas. Da, jeste, ali to je način da saznamo sa kim imamo posla. Ako imamo posla sa obijesnom osobom koja nas ne posluje ni na kom nivou, e, to je onda moment kad kažemo meni više ovaj brak ne treba. Ma znamo mi kad imamo posla sa obijesnom osobom. Nije baš da znamo dok ne razgovaramo. Ja ću da predložim da imamo i drugi deo i treći deo emisije, jer niko nije od nas pričao da, recimo, seksualni problemi mogu da budu glavni okidač za prevare. Ili ne. Strast znamo da traje vremenski ograničena. I šta se dešava kad to prođe. Ali, pošto smo blizu kraja, ja bih da kažem poruku, nadam se da ćete se složiti, ove naše emisije, negovati ljubav, toleranciju, razumevanje, razgovor, jer... Život je iznad prevare. Jeste. Definitivno. Definitivno, da. Život jeste iznad prevare. Treba sačuvati porodicu. Jesmo završili ili imamo po sekund? Toliko od mene. Dobro, dakle, definitivno, da, ako ne razgovaramo, ne možemo da ustanovimo šta je problem, moramo razgovarati, to je prva i osnovna stvar, moramo biti iskreni koliko god možemo i na kraju, dragi naši gledalci, odrastite. Šta to znači? Nemojte se ponašati kao mala djeca, nemojte skrivati ništa iza leđa, nego razgovarate direktno, otvoreno, budite dovoljno hrabri da priznate vašoj supruzi šta neštima i ona vama i onda možete imati skladan brak do kraja vašeg života. Ukoliko skrivate, skrivat ćete i najbolje trenutke i nećete ih doživljavati. Da li tu, Boris, nesigurnost možda nosimo iz detinjstva? Da, nosimo. To zavisi od toga kako smo vaspitani, kako su nas roditelji prosto odgojili, da li su nas naučili da preuzimamo odgovornost za naše postupke. Vrlo često problem današnjeg vaspitanja je prezaštićavanje djece i onda oni prosto nisu sposobni da rade bilo šta, niti su sposobni da... I postanu razmaženi. Postanu i razmaženi, očekuju da će drugi rešiti njihove probleme, onda ne znaju da se sami uhvataju u koštac sa time i sami tim ne znaju da komuniciraju sa svojim supružnicima, odnosno ne znaju da se ponašaju kao odrasle osobe. Dakle, odatle vrlo često polazi, ali to nije opravdanje. Naime, svi mi u jednom momentu možemo se smatramo odraslim osobama, bar po godinama, i onda moramo da preuzmemo odgovornost, odnosno sami počnemo da formiramo svoju ličnost. A moramo da radimo na sebi. Moramo da radimo na sebi. Jer ako mi dozvolimo i kažemo da za sve su krivi naši roditelji, e, izvinite, ali ne, krivi ste vi, jer već imate previše godina da biste okrivljavali svoje roditelje. Ljubice, zašto stalno
krivimo možda našu porodicu, detinjstvo, na naš život što sad vodimo. I da li to vodi ukoliko smo nesigurni i to iz detinjstva, kao što je Boris rekao, pa to dolazi do prevere iz muške i iz ženske strane? Pa znate kako, kada su, na primjer, u pitanju muškarci, majke ih uglavnom, to sam primetila iz više primjera, vaspitavaju da budu dobri sinovi, a ne da budu sutra dobri muževi ili očevi. Jednostavno, to je preveliki sebičluk. S druge strane majke. Da, od strane majke. S druge strane, majka vaspitava sada novije generacije, devojčice, da ne treba i ne treba ništa da trpi, pogotovo ne fizičko nasilje i mentalno, psihičko. Ali iz svega toga proizilazi da više nemamo uopšte toleranciju jedni prema drugima. Ne želimo da komuniciramo. Druga stvar, roditelji, u zavisnosti kakvim su životom živeli, pogotovo te majke koje su i više vremena provodile sa decom i ulagale u njihovo vaspitanje, utiču i na njihovu sigurnost ili nesigurnost. Majka projektuje deo svog života na svoje dete. Ako je moja majka bila nesigurna u nekim poljima života, sutra će meni reći, znaš, ti to ne možeš. E, to onda ide s kolena na koleno, prenosi se. Treba jednom da stanemo čvrsto i da kažemo, ja to mogu. Jer autosugestija je jako bitna stvar i ona u stvari pokreće kompletno. Jer ako ti sam sa sobom doneseš odluku da nešto možeš, nema te stvari koja će tebe zaustaviti na tom putu. Naravno, ako se služimo poštenim načinima. I smatram da treba da se, iako smo imali možda i loše detinjstvo i teško, ili tipak s druge strane jako lepo, da pokušamo da budemo bolji roditelji, ali ne da prezaštitimo dete, da ja radim umjesto deteta sve ono što bi ono trebalo kao svoj obavezno. Ljubice, koliko deca uče po modelu? Kako je brak bio njihovih roditelja? Da li je možda otac varao majku ili majka varala oca? Da li to utiče na njihove kasnije veze i brakove? Mislim da da. I smatram da i kada dođe do razvode, to ne treba lagati decu. Mislim da ne. Ne treba i možda nametati svoje mišljenje, svoj jad, svoj bol, ljutnju, bes, nebitno, ali treba racionalno sesti s oba roditelja i da, ne znam, dogovore se, znate, ovakva je ovakva stvar, ja ću imati drugu porodicu, da decu pripremite na život. Ne treba da ih zaštitite, jer iz tog prezaštićenja dolazi do velikih frustracija. Ja sam moju decu od prvog momenta upoznala i mislim da mi je to veliki plus. Hvala, Ljubice. Samo smo u kraju emisije. Moram da saopštim našim gledaocima da je kraj naše emisije. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Happy Televizije. Sledi Telemaster uz našu Milicu Simović.